nas, svi mi, dobrodošli ljudi u moj novi video, ljudi moji. Znači, posle dva mjeseca ponovo krećem da snimam klipove. Zašto mi nije bilo, ne pitajte me puno, nešto sam prebacio i nisam snimao klipove. Tako da, ljudi moji, danas, kao što vidite po naslovu klipa, neću puno dodužim, danas za 48 sati posećujem 12 država. Znači, ljudi, imam rok fore dva dana da posjetim 12 država sa mojim prelepim Audi Q8. Znači, nije Q8, nego Q8. To je Nogato rekao, pa mora Q8. Tako da, ljudi moji, nadam se da ćete uživati u ovom klipu. Neću puno dodužim zato što bukvalno imam još 2 minuta, znači od 9 ujutru, trenutno je sad, znači 8.58, u 9 ujutru kreće ovaj izazov gdje moram stvarno, ljudi, mislim, moram, ja ću dati sve od sebe. Par drugara mi je rekla, svi mi, ajde da pođem s tobom, nema šanse ti da posjetiš 12 država, znaš koliko moraš da voziš, moraš skoro 30 sati voziti, kako ću spavati ovo ono, kao nema šanse da uspeš. Ja da ne uspem? Ja da ne uspem? Nemo me zabavati. Nadam se da je dosta vas gledalo klip gdje sam za 24 sata posjetio 7 država i bio sam u fazonu, moram nešto luđe od toga, nije mi bilo 2 mjeseca, moraju jaki klipovi, i sad sam odlučio, ajde da za 48 sati posjetimo 12 država. Tako da, ljudi, bez dugog odugovlačenja, neću puno da smaram, da dužim, voleo bi da pokida ovaj klip ma sa 10.000 lajkova, jebi ga, nije mi bilo 2 mjeseca, ne može više. Šalim se, ljudi, ali ano, ako bi moglo tipa recimo, ne znam, 50.000 lajkova, nema šanse, ali eto, ako možete, podržite ovaj video, zato što stvarno ću se potruditi, daću sve od sebe, idem sam, nikog nisam vodio, znači, evo da vidite odmah, nikog nisam sakrio, dobro, to ću vam kasnije pokazati. Tako da, ljudi moji, jedva čekam da krenem ovo, ovo su bukvalno klipovi, znam da će biti ovdje komentari, joj sine, kako se ti trudiš za nas, ti si brat, znači, ljudi, jesu, trudim se. Ali, brate, ja volim da snimam ove klipove. Ja uživam u ovim klipovima. Jeste, 12 država je pojam, brate, za 48 sati da pređem sa autom. Ali, ljudi moji, znači, čekaj da vidimo koliko je sati. 9 ujutru, ljudi moji, 13. mart. Au, 13. nesrećan broj. A, dobro, valjda neće biti nešto loše, a? Karikatura. Ljudi, znači, daj Bože da uspijem sve, da bude sve okej. Ništa, krećemo. Trenutno smo u Futogu, kod Novog Sada mesto. Znači, prva država koju ćemo da posjetimo je Bosna. Vidjet ćete, znači, bukvalno, idemo svuda. Ićemo i u Švicu, muvat ćemo devojke. Ponosno svega u auto, vidjet ćete. Zaboravio sam da kažem da udarite crveno dugme, subscribe. Dosta ljudi je rekla, a, prešao si milion, sad ćeš da staneš. Neću, ne brini. Bio sam na maloj pauzi, prebacio sam. Tako da, ljudi moji, puno mi znači da udarite crveno dugme, subscribe. Pola ljudi gleda klipove aktivno, neću da udare subscribe. Dajte, dogurajte brata Simija na 2 miliona, a prvo na 1.300.000. Tako da, zaustavite video, kliknite crveno dugme, subscribe, a mi možemo polako da krenemo. 12 država za 48 sati. Karikatura, posjetite nas. Ljudi moji, krećemo, znači polako. Prva stvar što treba da uradimo jeste da sipamo gorivo, zato što sam ja budala. Znači, ljudi, ovo mi se možda drugi put desilo u životu. Šalim se, gdje drugi put, ali jebi ga. Znači, na 0 km sam, sad ću da vam snimim, tako da idemo brzo do pumpe, da sipamo gorivo do kraja. Stavit ću negdje u editu, ako me ne bude mrzelo, znači stavit ću negdje da vidite koliko će mi trebati goriva za 12 država. Ja mislim da je to, ljudi, oko 2-3 hiljade km ću preći sa autom, tako da... Inače, da, nisam još nešto rekao, ovo je, ljudi, posljednji video sa Q8-icom, zato što uskoro prodajem ovaj auto i kupujem sebi, ili što kaže Hrvati, kupujem ti sebi novi. Znači, ljudi, ovo je posljednji video sa Q8-icom, zato sam i hteo da odemo svojim autom, da posjetimo 12 država, zato što uskoro, veoma uskoro, kupujem sebi novi auto, vidjet ćete uskoro koja zverina stiže. Mislim, razmišljam i dalje, dosta, ali ono, će vidimo. Tako da, ljudi moji, ništa, idemo da sipamo gorivo, jer smo na 0 km. Pogledajte ovu katastrofu. Znači, na 0 km vazi. Juju, mama moja. Šta ću da radim? Gori slama, a? To je to, ljudi moji, krećemo, idemo na pumpicu. Evo ga, mora malo jače, idemo. Gorivo. Sipat ćemo ovaj jači dizel, ajde, mora, poštujemo auto, znači da dobije bolje kao gorivo nešto. Čuj, bolje gorivo, stavio aleve paprike malo i kao bolje gorivo. Idemo, ljudi, do kraja. Idemo do čepa. Moće ostati više, čoveče. Pa daj bar do 17.000, nemoj više. Dobra je, viš kako nas sluša. Ajde, 17 tašta. 870 km možemo da pređemo. I evo ga, ljudi, napokon sam uzeo sve što mi treba, znači majice da podelimo. Onda sam uzeo ovaj neki car grigovac, znači
Da, možete lepo da me vidite, da stavim vamo, znači, na tubu. Tako da, ništa, ljudi moji, malo kasnimo, znači, nije 9 ujutru, nego je 9.36, ali nema veze, znači, računat ćemo, ajde, 9, pola, 10, sve jedna, ajde, računat ćemo 9. Tako da, ljudi moji, ništa, prva država gde idemo je Bosna. Inače, ljudi, samo da vam zaustavim na minut, hoću da vam kažem da je sponsor ovog videa Gundum i da možete svi sad iskoristiti moj promo kod na Gundumu, koji je Simi Kocka. E sad, samo da kažem, prvih 300 ljudi, znači jeste malo, ali ono, znači 18 plus pričam, prvih 300 ljudi koji iskoristi moj kod i da mi snim ili screenshotu i pošalje na moj Instagram sibisfvs, od 300 ljudi, petoro njima ću poslati $100, to je stipaću ih na Gundum account, tako da, trk na Gundum i kada se registrujete na Gundumu, znači ono, brzo ide registracija, nađete gde piše rewards, znači rewards, kliknete rewards, idete dole, znači scrollate i pisat ćem use promo kod i kliknete tu, simi kocka, sve malim spojenom, 18 plus, koji iskoristi kod, neka mi obavezno screenshot i pošalje na Instagram, također preko mog koda imate 15% rebacka, besplatno vraća novac, znači preko mog koda si mi kocka na Gundum sajtu, tako da posjetite Gundum i obavezno mi šaljite na Instagram, jer petoro vas osvaja po $100, znači to ću u live-u da delim, tako da iskoristite prvih 300 ljudi, maks. E, onda posle jebi ga, tako da iskoristi si mi kocka na Gundumu, posjetite nas. Banja Luka, 3 sata i 49 minuta. I ljudi moji, do Banja Luke nam treba 3 sata i 55 minuta. Znači, trebali bi u pola dva da budemo u Banja Luci. To je prva država koju posećamo, Bosna. I vidjet ćete onda gdje ćemo dalje. Znači, imamo to, vidite, neću puno da otkrivam. Tako da, ništa ljudi moji, vežem se, vežem pojaseve i krećemo, polećemo. 12 država ljudi nije malo. Tako da, bit će ono sigurno napeto. Treba mi naspavati se dobro. Ljudi, inače ja sam se naspavao ovako dobro, sinoć sam legao oko 11-12 uveče, ustao sam regularno oko, prvo sam teo od 6 ujutro da krenem, pa sam onda produžio alarm do 7 ujutro, pa sam opet produžio alarm do 8 ujutro i onda sam ustao oko 8 ujutro, istuširao se, spremio stvari i ništa ljudi, krećemo. Jedva čekam da posjetimo sve države. Nadam se da ćemo uspjeti ovo sve super, znači da nećemo imati neke probleme. Daj Bože da bude sve okej, znači samo treba vjerovati u Boga. Treba se uvijek pomoliti Bogu kad se kreće ovako. Uvijek se treba pomoliti Bogu, ali pogotovo ovako kad idemo negdje dalje malo, da nas čuva Bog. Prvo Ruma, idemo Ruma ljudi! Krećemo ljudi moji, idemo da pokidamo ovaj izazov! Pa ljudi, moje već je krenula mala gužva. Inače, subota je, možda sam se zeznuo, znači sa danom, možda sam trebao radnim danima da putujem, ali nema veze, ajde. Ajde, bat, udarac, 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 formula. Ljudi, mala sam pogasa, ne brinite, ne jurcam ja toliko. Eto, laganica, nećemo odmah da zaobilazimo, možda ne vidi. Možda mu vrabac u očima. Op, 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 op. Gigi! I evo ga ljudi, stižemo na autoput. Ček, ja mislim da imamo NP. Sada li imam para tu, to ne znam, jebem u led. Čemo, koliko ima? Koliko ima, kume? Ma nije mi prikazao, valjda ima gazi! Lepo vrijeme, to je najbitnije. I ljudi, još 3 sata i 15 minuta i tamo smo. Bip, bip, bip! Ljudi, kad pre, evo je granica čovječe, znači ulazimo za Bosnu, iako ima još 2 sati 45 minuta do Banja Luke, ali evo nas na granici, mala je gužva, piše mi ovdje 15 minuta kao duže, će vidimo. Subota jeste, to je malo smor, jebi ga da sam radnim danima, bilo bi ovdje manja gužva, ali nema vezi. Ajde, gdje sad upadem, koju ću karikaturu? Karikatura! Prva, druga, treća, četvrta... A ne znam koju karikaturu da idem, če da imamo? Kaka je situacija ovdje? Tu ili vamo, gdje da idem? Šta mislite? Mo, cepam ga ovdje bre, cepam ga ovdje. Ma jabba, ma jabba, ma jabba, ma jabba, ma jabba, ma jabba. Bome ljudi, već čekam nekih 20 minuta, ali dobro, nadam se da će brzo. Znači, blizu smo. I sad, kao što vidite, ne piše više da smo u pola dva u Banja Luci nego u dva. Ali nema veze. Bitno da prođemo ovu prvu granicu. I onda treba da prođemo drugu granicu kad budemo ulazili za Hrvatsku. To je EU granica. Tako da onda kasnije će sve biti lagano, neće više biti na granicama. Tako da, ljudi moji, ništa. Čekamo samo da prođemo i ulazimo u prvu državu izazova.
posjetite nas. Ljudi moji, dalje sam na granici, ne znam šta da radim, čekam već sigurno sat vremena skoro. Možda se čak i roknemo ovdje, pitaću ovog mamu da li ima pištolje. Znači, smaranje je do bola. Dobar dan. Hvala. Samo je mahnu rukom. Ljudi, ulazimo u Bosnu. I ljudi moji, zvanično prva država u kojoj ulazimo je Bosna. Idemo za Banja Luku, idemo da jedemo ćevape, pošto nisam ništa jeo, nisam ni doručkovo, nisam jeo jaja, ni ovsene, ništa po običaju. Kao nešto, počeo sam zdravije da se hranim. Tako da, ljudi moji, ništa, treba nam još 2 sata do Banja Luke, ali prva država uspješna. Posjetite nas. Brate, svaki put mi bude žao ovih kamiončija, koliko oni čekaju, šta rade, koja je njima zanimacija kad čekaju ovoliko na granicama, na grani. Idemo! Mogli smo i za Zagreb prvo, ali ipak Banja Luka, 2 sata i 25 minuta, znači trebali bi u 2:30 tek da stignemo, ali nema veze ljudi moji, bitno je da smo prošli granu. Japa, a japa. Dobro je, šta mi vrištiš, jebote. Sad će biti zajeban, sad ću ko žena, ono, da izađem iz auta. Šalim se. Krećemo. Ljudi, došli smo na naplatu ovih gligavca. Plaćamo i još sat vremena, sat i 15 nam treba do Banja Luke. Tako da jedva čekam da dođem, čuvače. Gladan sam, ej. Ljudi moji, još 40 i... ne, koliko jeboga leti? 46 minuta, da, jaba. I stižemo za Banja Luku. Ljudi, pogledajte ove mučkalice što su mi ostavili tragove. Moram da uzem ovo prečišćivač, ovaj, ali nemam. Tako da treba i da operem auto, treba sve. Jebote, ja se zajebao. Eto ti kad snimaš vlog, jebijem ti vlog iz... Ju, slomio sam. Treba ovdje da skrenem. Ala slamam. Ljud, nije lako snimati i gledati u navigaciju. Ili sam jednostavno glup, a? Ček sad, gdje idem jebogale? Pa vrati mi se u... ko nekada. U san. Šta je ovo jebot? Ja mislim da ovdje treba da idem za Banju Luku. Šta modu? Ej jaba. Ljudi, pobrkavila ova Banja Luka, navigacija. E, dobro je, 46 minuta. Javljam se kad budemo blizu. I još 5 minuta ljudi i stigli smo napokon u centar Banja Luke. Majapa. Evo ga i sam Audi mi traži rest recommendation. Kaže jedi ćevape sine. Ovo su naše ulice, znači puno zelenilo. Prelepo ulice, stvarno. Ju, kakva je ovo zgrada? Šta je ovo? Koči! E, valjda mu ljudi dođe u ovo centar. Ja sam kucao na navigaciju, samo Banja Luka. E, pa da, evo ga, kafići! Bip! Ljudi samo chillaju, ništa ne rade. Ma jaba, uživaju. Nadam se ljudi da ovdje ima neki ćevapa, nešto. Tu ću negdje da ga parkiram. Au, iskreno, prelepo je. Ljudi, ne gledam na semafor. Prelepo, E sad gdje parkirat? To je sad problem. Ju, evo imamo shopping centar. Hoćete u vlog da budete? Gdje se vraći? Yes. Hoćete majicu? Može. Ko je ovo? XS? Može, ti moći XS? Može, evo ga. Čekaj, evo jedna bela, 12, ne možeš ti ući, a? Ne znam. Aj jebe, čekaj svira mi neko, evo ga. To je to, bato. Gdje ima parking? Imaš skroz dole. Skroz dole, pekara. To je to. Evo ljudi, stigo sam, prva država. Banja Luka grad. Aj vićo. Ljudi, znači, braći će me sad voditi na neke dobre ćevapi. Su ovdje najbolji ćevapi, a? Da, malo. Jaba, gdje, koja, kako se zove taj restoran? Ima Banja Lučanka. Banja Lučanka? Da. E žena pravi ili? Da. To je to. Ili baba neka. Jedni od najboljih ćevapa, Laguna. Ajde da vidimo kakva je priča. Tu ima ljudi dosta. Dobar dan. Svi se, ajde jedemo svi. Što? Što jeste? Ja hoću. Ajde. Može 10 ćevapa. Dobro, ja ću.
Da, velika bajlučka, da. Jedna velika. Isto velika. Jedna velika. Hajdi, ništa, ti si jao picu, a? Ti. Ništa, da. To je to. Samo dve velike. Dvije velike. Da. Ja. Ja. Ovdje. Ovdje ćemo chillati. Važi, hvala. Može, šta će piti, bata? Može se dvita limu. Meni se dvita limu, to će njemu. Sok naranđa, nijem se dvita. Može naranđa. Može sok od naranđa, dva soka. Ima još tamo baš tajma. Ljudi, znači stigli smo u Laguna, Banja Luka, da jedemo ćevape. Pa da vidimo da su baš dobri. I evo me, ljudi, stigli su ćevapi, Banja Lučki. Ajde da vidimo kakva je priča. Prijetno, brate moji. Hvala. Šta, samo se luk dobije i ćevapija? Da. O, dobro, šta, nema veze. Šta si ti beš rekao, jogurt ide? Dobra kombinacija. To je sa strane, da, ali... Ajde, imamo takvi ćevapi, ljudi moji. Uzeli smo desetku. Lepinja mi djeluje, brate, brutalna, onako masna. Mhm. Ajde, ajmo se rukama jedi. Ajde. Mali ćevapičići. Nije loš. Zapravo je dobro. Ja smrdit ću sad na granici kad me ovaj pita da je pasoš kad me zune. Ripa će. A viš mi bato posluži se. Pa što? Ne, stvarno, ne mogu. Ljudi, stvarno dobro će ovaj. Baš. Lepinja mi se mnogo sviđa jer je mekana. Ah, potopka na pulju tamo. Znači, lepo pečeno. Mnogo sam gledan, ljudi, jebi ga, znači krenut sam u 9 ujutru, ništa nisam doručkao. Au. Sad imao sam najdem. Kako mi fali kajmak da ga umačem, jebo ga, lijed. Čevapi zvoj. Baš. Svaka čast, brate, za predlog. Ništa. Laguna! Laguna kida, ljudi moji. Posjetite nas. Od 1 do 10. Devetka neka, jaka. A nešto ne bi dao deset. Desetka, ljudi moji, stvarno su dobri ćevapi. Imaju priču. Nešto, ljudi, da ne dužim puno, da ne tupim. Čuvamo se kad pojede, malo se prođemo kroz centar Banja Luke i pičimo odmah za rijeku. Jer gužva na granici. Pa da stignemo sve. Malo mi Luka stavila jebati. Najeli smo se ćevapa fino. Iskreno, jako dobra stvar kod ovih ćevapa je posle, znači, uopšte ne osjećaš ono hrskavicu u stomaku. Ti, sve GG, a? To, sve super. A vidi. Tako da, ljudi, stvarno, sva pohvala za Lagunu, kidaju ćevapi. Idemo malo da se prošetamo centrom, s tim da ne smijem puno da se zadržavam, jer sljedeća država koju idemo je Hrvatska Rijeka. Idemo u more da se kupam, tako da bit će mnogo zanimljivo. Sad ćemo samo malo da se prošetamo centrom, da vam snimim, da vidimo kako vam u Banja Luci. Tu su braća koje mi sprovode me, big respect. On gleda napred, gledaj dole, znači, kad vidiš žene, gledaš dole. Dobre. Stvarno prelepo, ljudi. Banja Luka, kida. Kida. Up! Šta maji? Family! A naši brata si mi, ovi? Samo što se da. Evo, ovako se uživa, ljudi moji. Šah u real life. Koliko do centra? Koliko do centra? Do centra? U centru. A ne znam gdje ti misli centra, šta je za centra? Prebacio sam, izvinite. I ljudi moji, gotova prva država. Znači, bilo je prelepo u Banja Luci, mogu vam reći. A sad idemo za Rijeku, Hrvatska. Hvala puno, braću, što su me malo sprovodili kroz centar i odveli na brutalne ćevape. Znači, brutalne!
a sad do Rijeke nam treba 3 sata i 42 minuta plus granica. Ono što je dobro kod granice s Hrvatskom je kad prođemo tu granicu, onda svaka država u EU, znači laganica, ne mora granica da se ulazi tamo. E, šta maji novke? Čekaj. Može slika si. Može, brate, može. Oš majicu? Može. Evo ga majica. Tu. Evo i tebi karakteristika. Hvala, brate moj. Ajde, sofvsuprenta.com site. Ajmo slika. Bip. Gdje ideš? Ej, idem, brate, u štalu neku. Šalim se, idem za Rijeku. Aha. Čujemo se, braćo. Ćao, ćao, ćao. Ljudi, krećemo, Rijeka! Baš dobro vidim, ljudi, baš dobro vidim ovih pijavica. I evo ga, ljudi, uskoro stižemo na granicu. Ček, ček, moram da poštujem ove bajkere, burazere, ali morat ćemo ga zaobići, jebi ga, žurimo. Moram da mu svirnem. Brat, respekt! Ljudi moji, znači 2 sati 45 minuta nam treba još do Rijeke, ali evo ga, stižemo. Ček, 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 aha, vamo, vamo, a? Jel vamo je goteled? Jeste, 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 jeste. Možda si ja pobrkao negdje što? Sam se zajebao. Možda sam se zajebao. Ne bi trebalo. Ma jesam. Zajebao sam se, ljudi moji. Zajebao sam se. Ljudi, zajebao sam se. Trebao sam tamo kroz žicu negde da prođem tamo za granicu. Bajker mi je sad rekao. Tako da, to ti je kad snimaš i kad voziš. Jup! Tako da, idemo na granicu. Ovdje negdje kružicu trebam. Pa gdje je kružicu jebote? A sam se zajebao ja, ljudi moji, dobro. Izvinite, pitanje jedno za granicu za Hrvatsku. Jeste na putu, sa sprem za desno. Aha, hvala. Desno treba. Al prava priča, evo ga. Ja išao desno tamo. Dobar dan. Ma i ja promašim jebka. Navigacija me zese. Jel treba ovdje dokumenta ili? Idemo u Rijeku. Hvala. Dobar dan, policija. Evo ga. Kako? Evo ga neko koga. Aha. Jaba. On je odvozila saobraćaj. Saobraćaj. Evo ga, tu je. Imao ga na ulici. Pa bio na ćevapima. Dobro, da. Da, ali idem do Rijeke, do devojke. Ali morao sam svratiti do Banja Luke da im kakvi će vapi. Nisam, odlično su, odlično su to. Mislim, kad da si mogla pojesti, ne znam šta nas Rijeku da ti došli. Svi hvale, pa da rekao, ajde, promo. Nisi bio s nekom djevojkom, odmah te večer ne znam. Pa bio sam. Čevapi, ako sad baraš tu našu Banja Lučanku, a ideš u Rijeku kod neki... Ma nije, nas oko drugarice. Kod najbolje drugarice. Treba ti u Futox vratiti, ima kupusa dobrog. Može. Reku dole u Rijeci, ne znam, gdje ću. Iću. E, hvala vam, sve najbolje. Ljudi, lagano, prolazimo. Dobar dan. Ima li gužu za Hrvatsku dole? Molim. Će biti gužu za Hrvatsku tamo? Neće. To. E, hvala ti, prijatelju. Hvala, također, čao. O, izvinite, jebka. Izvinite, izvinite, nisam znao da moram na svaku. Evo ga, izvolite. Ništa, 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 boga mi. Važi, važi. Sad ćem pregledati. Nisam znao, ljudi, na tri stage-a da treba da stane. Nema nikog! Pogledajte, ljudi, ovo. Znači, bukvalno jedan auto ispred mene. Koja milina, nema gužve. A ne, ček, šta je ovo? Zagreb! Bip! Desno! Mala me vozi! Desno, desno! I, ljudi moji, druga država koju posećujemo je Hrvatska. Samo da zatvorim prozor. Znači, ljudi moji, idemo prvo za Zagreb.
Opa, idemo prvo za Zagreb i onda dole do Rijeke, znači idem malo da se kupam. Trebam još 2,5 sata da stignem do Rijeke. Inače, verujem da će mnogi biti u fazonu, ti to nećeš stići, ovo, ono. Ljudi, lagano! Jeste da je prošlo, da je već sad 5 sati i oko 7:30 bi trebao, 7:30 uveče bi trebao da budem u Rijeci. To je druga destinacija, znači to je samo dve države za koliko, 8-9 sati. R6-ica, bato. Ma ja. Evo ga ljudi, mora uskoro gorivo da sipam, još 90 km mi je ostalo. Ujebote život. Pipiva! Jel moguće ljudi, u aprilu idem na more čovječe. Ma ovo je nerealno, gle more. Jao, mama. Hvala broću. Huligani? Bip, bip, bip. E, pitanje jedno, braćo. Kako dođem do morea? Do morea, gde ste, braćo? Do morea. E, može, hoćete da dobijete majicu? Može, može. Ajde, može. Aj, ček sekund samo. Evo, ali mali su ih XS. Ček. XS, au. Jebi ga, ajde. Prodajte ih, prodajte. E, može. E, kako dođem do moreta? Do mora. Hoćete da uđete da me sprovedete? Ajde, a malo je haos. Malo je haos, braćo. Pazi, tu ima svega, jebiga. Pazi, sještiš na gligavac. Gde ste, braćo moje, jeste dobro, a? Bim, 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 piva. Gde sad idem? Gde da te? Desno. Evo, mogu iz ove, može? Može. Šta ima u Rijeci? A? Kako je? Što hoćeš? Što hoćeš? Ljudi, znači, stigli smo u Rijeku napokon. Idemo da se kupa. Jel se kupam, ljudi, ovako po... Da, se već kupao. Gde se kupa, ljudi? U GG, tu ja. Ljudi, ja sam inače poneo opremu, tu mizu u torbi, tako da... Ništa, idemo Rijeka, napadamo! Pipiva! Inače, brati Ukrajinac. Jaba, kako se zoveš, brate? Nikita. Nikita, brat. Došli iz Ukrajine u Hrvatsku. Ti dobro ovde? Nije. Tu da ga stavim, a? Pa može. Neće doći pao koji? Neće. A svi se ovdje stavljaju. To je to, ljudi. Napokon stigli u Hrvatsku, u Rijeku. O, miline. Gora pot. Prečisto more, brate. A čekaj, tu ovo, tu... A viš, ima ljudi, kupaju se čoveče. A mislim, sad su već prošli. Dođu oni tamo. Volim skakat, ali se bojim, brate. Bojiš se, ne? Ja. To ti najveće, vidiš onaj mornar tamo. Hoćete vi skakat? Hoću, ja ću. Ajde, onda ću ja. Ajde. Morat ću ljudi onda ja skočim. Ja bih, ja se bojim. Miris more, ja ovo sam čekao. Juh! O, nemam Srbiji. Ajde, ja hejtam Srbiju. O, brate. Gde si, Cuko? Pa gde si? Gde si, Jackie? Jesi on kupa? U sliku, evo sliku. Jackie! Ljudi, znači, ovo je prelepo, ovo je prelepo. Ha? Ček malo to ja da zoomiram. Malo ja to zoomiram, znaš kao? Watch time da poguram. Ljudi, ovo je prelepo, majke mi. Vidi kako to je. Juh! A jao, mama. I, ali ima tamo kamenja nekih da sklize, neću, a? A ne, ima, imamo tamo, vidiš. Ne, vidiš, imaš stepke da uđe. Ajde, stepke, ajde. Ljudi, znači, prelepo je, prelepo, majke mi. Vidi one, one se golicaju. One se golicaju. Ojdemo s njima, bre. Šta da idem tamo da... Kako ćemo mi imati kuće? Ju, ljudi, ali stvarno, miris mora je nešto najjače. Idemo, idemo sada, se brcnemo malo, pa onda put za Slovenija, Slovenija je treća država. A vidjet ćete kasnije da idemo sve. Ju. Ovi chillaju, brate. A čekaj, ljudi su već počeli ovako da se kupaju, a? Brat, a si izgore u faci, čoveč. Spišo? Jel si pišo? Ajde ću. Ljudi, znači, evo ga, stigli smo Jadransko more ili crveno, koje ovo dođe? Jadransko. Tako da ljudi moji, hoćemo odmah uskakati ili ne? Ajmo odmah. Pa bolje prvo za srce malo da se pripremimo. Probaj ti ući. Ja ću ljudi prvo da se pripremim za srce, čekaj. Znači, kupanje sredina aprila. Ujebno. Ali ladna voda. A, si vidio to. Ljudi, morate se svaki put, nemojte se zezati da neko stane čuka. Tuber. Ajmo. Aj salto odmah, svi mi salto. Aj ti, aj vi prvo salto. Prvo će braća da odrade salto, pa će onda ja. Ajmo. Hop! Okej. Aj brate, Nikita, ajde. Ajde. A treba se prvo brzo.
Okej, ide, ide Simi sad. Ajmo! Sad ću bombu! Simi, čekaj! Ajde Simi, upadaj! Ajmo Simi! To je to! Bog, šta vam je kuće? Bog, evo je, evo je, evo je, evo je. Aj, evo taj. O, majku ti. Lada. Ljudi, lada voda. Pa tu se popni, popni se tu. Ma nije lada. Ma dobro, ajde, evo se. Kako razlije. Ale, lada voda. Ju. O, jo. A vidi kako su se okupili od nas svi. O, ljudi. Je li dobar salto bio? Je, je, dobro. Jeste, GG. Profi. Ju, ljudi. Aj. Ne znam koliko je pametno kupati se. Čuš, pa je, je dobro? Dobro. Vodovi se mjeseci. Ajde, djevojke isto da skaču. Ajde, ajde skačite, djevojke. Ajde skaci, ajde. A brad, ne smijem oči kosu. Ne smiju kosu, mačići. Ma šta, neće. Evo, oči brad. Tom pipa. Ja, ljudi, iskreno neću više skakati, dosta je. Zašto? Pa ne znam, brat, imaš jedno vas. Aj, još jedno, daj, sajte u nas. Čekaj, možemo. Aj, slikaj nas, slikaj nas. Aj, slikaj nas, slikaj nas. Aj, selfie, molite se. Selfie, selfie bolje, ima bolji kvalitet. Hajde, vi skačite. Hajde, zbog slike. Zbog slike morate skočiti, dajte. I ti moraš skočiti. Ja da skočim. Hajde, snimaj lepo. Ne mogu skočiti. Snimaj njih. Ajde, skoči. I ti skači. Ja neću da skači. Što? Neću. Gdje je na mornar? Evo ti ga. Tamo da skačemo. Ajmo, daj. Ajmo, daj. Ajde. Ajde. Nemoj goći, ja ne primaš da šta je. Još jedan. Ajmo još jedan. Nemoj, nemoj, nemoj. Jo, sad ovo kamenja, ima da sklizu. Najgore ove trajke, ti te nogom. Nema ništa gore. A? Dobre ljudi, bilo nadam se da ste zadovoljni sa skokovima. Ajmo još jedan. Oni su pokidali, ja sam lažbija jebika. To je to. Veliki pozdrav za sve ljudi iz Rijeke. Možda budem došao ovo leto, tako da možda se budemo videli. Organizujemo neki skup. Lana voda, ali prava priča. Čujte muziku bre! Botonga! Aj vidite šta je radi. Čujemo se, ljudi moji. Ljudi, gotovo kupanje. Idemo sad polako za Sloveniju. Znači, to je treća država. Pa, vidjet ćete kasnije, nećemo šta kako inače. Koliko sati broj ću? 7 i 4. 40. Ajoj, ljudi, otišu nam ceo dan u dve države, a treba još 10 država. Nadam se da ćemo uspjeti. Vi obavezno nemojte zaboraviti da udarite to like dugme. Puno mi znači, znači pola vas gleda, a nećete da udarite ne znam čemu, udarite lajkić. Nažalost ljudi, takav izazov da moramo da uspemo za 48 sati ili ti 2 dana 12 država i moramo da idemo, znači, u sljedeću državu. Sljedeća država je Slovenija, također idemo na more, znači da li se zove mjesto Koper, tako nešto. Tako da, treća država Slovenija, treba nam sat i 20 minuta do tamo, a prije nego što odemo do Slovenije. Moramo na autoputu sipati gore, pošto sam na rezervi i moram se presući i dalje sam u šorcu ovom mokrom, jebi ga. Sipamo dizel gorivo, ne znam kako je gorivo u Hrvatskoj, mislim da je slično koliko, to jest u Srbiji je najskuplje. Ne može biti, nigde ne može biti skuplje gorivo nego u Srbiji. Je li tako? Tako je. Dizel, dizel, QR Max, Euro dizel. Euro dizel. Mislim da je 70 litara pun rezervoar, sad ćemo da vidimo. Ajde, dosta bre čoveče. Gazi on 150 jura lagano. Ajde žirafo. 150, 150, 150, nemoj mi preko 150. Okej, ajde, mora, mora ljudi da ga upecamo tačno. Uf. Uf, uuu, 75 litara sipano. Sajde jedan Red Bull, ovaj zeleni. I može ovo, ovo je kao nešto zdravo. Vidri, Omar ima, vidi ovo.
čoveč, što sve neće uskoro, paste za zube i toalet papir na pumpama. To je to. Izvinite, WC, ali ima negde? Ljudi, ide za sad ok ovaj izazov. Jeste da je tek dve države, ali blizu nam je sad tu Slovenija, pa onda Italija, vidjet ćete sve. Možda i među najbitnijim stvarima za nas što nam treba jebati. Pogledajte vi ovo. Ju naopako. Ju, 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 ju. Spavaća soba. Gledaj ovo. To je to. Sipali malo, nema više. To je to. Ajoj, mama moja. E, sad odmah da ga operem. Nastavljamo, treća država, Slovenija, Koper! Znači, ljudi, ponovo idemo na more. Rijeka je objasnila i stvarno, nadam se da ću možda i ovo leto čak doći u Rijeku, kad bude ono sezona, kad budu devojke. Ovako izgledam kao neki ono penzioner s ovom torbicom, ovako kad se vidi. Sveća se kad ne bih se hetala za torbicu, jebote. Ništa, ljudi moji, znači, sad mi je laganica. Znači, ako se možda čak i pitate svi mi, jel ti se spavio, si umoran, znači, trenutno je 9:10. Iskreno, ljudi, ne. Znači, ono, baš sam lagan. Veći deo puta sam već do sada odradio. Mislim, ono, imamo mi još da vozimo, još. Ali opet, ljudi, 8 sati sam skoro vozio i sad nam do Slovenije treba samo sat i 10, tako, sat i 10 minuta. Ajo, će obrisati ovo, a? Šta mislite, ljudi, hoće očistiti sve lepo ovo? Mislim da će morati core wash, ali sutra tek penemo auto, sutra ćemo oprati auto. Ovo, samo malo, tek da mi popravi sluz. Prava priča, evo ga, bolje malo, bolje, realno je bolje. Evo ga, put za Slovenija, Koper, treća država. Iskreno, chill je put sve, ali opet bojim se da mi ne izađe neki jelen, da mi ne probuši gume ili nešto, otko znam. Znači, pogledajte, mislim, već su stavili tamo tablu, ovdje svašta može da izaći. Sad će izaći neki vanzemaljci, evo, šta je ovo? Ali dobro, chill je, lagano, pola 9 uveče, stižemo otprilike pola 10 u Sloveniju, treću državu, tako da chill, ali ovdje ne smemo baš da vozimo brzo, niti vozim brzo, samo kažem, jer opet, da mi ne izađe nešto, čovječe, da ne zezne put. Kukuriku, kukuriku. Ljudi, pogledajte koliko je jezivo, znači izgleda smo prešli granicu. Iskreno, ljudi, ovaj grad, Koper, izgleda prelepo iz daleka. Imao malo krivudama autoputem, ali... Ljudi moji, Koper, Slovenija, Palme, Los Angeles, New York. Ovo izgleda fantastično, ajde vidjet ćemo. Znači, ljudi, negde vamo bi trebalo da je centar, mislim, valjda je ovo centar sve. Ali fora što, čekaj da ima ovo pekara, treba mi hleb jedan jer imam salame i parizera. Treba mi lebac, ljudi moji, fast food, GG. Možda smo i mogli ovdje da hasam, evo je pekara izgleda. Ljudi, iskreno, jako lep Koper, Koper, bip, jebika, sorry, skrnajem ljudi, mora malo. Znači, ljudi, treća država, Slovenija, Koper, sad samo da nađem negde parking da se parkiram. Gde ste, burazeri, pa svuda ste jebao ste. Može slikati. Može, može, ili radi neka pekara, ampas katuj. E, tu je. Ili ima pekara neka? Evo, jesu neko slikati. Ili ima hleba? Može slikati. Pa šta mi klimaš, aj, može, može, ajde, ajde. Ćo! E, ne sam ovdje da stajem, ajde, slika, evo, ljubi brat. Simi, ja stani ovdje. Evo, sad ću tu, ajde, ajde, može, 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 ajde. Ljudi, ne sam baš da... Jebo, ti sad izdao da ni Slovenije ljudi prati toliko. Simi. Simi. E, ovdje ljudi, baš regularno, lepo, parkirano. Simi, gledaj, Simi. Gledam. Jesu, brate, Simi. Jesus, Simi, dobar. Jopa! Ovo, vidimo! A pa to je stara fora jebati. Evo ga, ljudi, u Koperu smo. Koperki, da! Regularno, parkirano, sve. Znači, ljudi, koliko treba do Italije, Trsta? 15 minuta nam, ljudi, treba do četvrte države, tako da ide ovo fino. Evo, mama, mama! Aj, vidi, čemu, čemu? Tu je Zlatko, brat. E, dobro ti frizura. Evo je, brat. Kino frizura, brat.
Ljudi, evo ga, tu je Burazir sa mnom iz Slovenije, kako se zove, brate? Mario. Mario Vrećo, aj vićo. Reci mi, brate, imaš dozak neki večeras? Ima, brate, u Portorožu i u Trstu ima nešto. Ko peva? U Jaš? Pa nemam, pričaju da zera, nemam pojma. Zira. Realno, trebao bi da ostanem jedno, pa jedno pola sata na žurci, a? Da popijemo koje pivo. Mogli. Svi vi izlazite, a? Svi. Tu ima devojaka neki? Naravno. Moj jaba. Vikši u gepeku. Okej, ljudi moji, znači sad idem tamo negdje da parkiram, pa što da ne, znači ja sam mislio u Sloveniji, u Koporu, da se zadržim tipa 15-20 minuta, ali kažu da je dobro žurko, tako da idemo na žurku. Ljudi, znači odlučili smo, idemo u klub u Sloveniji Portoro. Ajde, čemu skinu? Portoroš. Idemo, ljudi moji, znači na žurku. Idemo! Bip! Iskreno nisam se nadao ovako da će biti. Ajde, ko se oči slikamo? Ajde, brzo, ajde. Slikaj. Ljudi, znači, pratim ovog burazera, Audi CV. Idemo na žurku, jel su dobre tamo, devojke, a? Čuješ, bati? Dobre devojke. Jesu, jesu. Ne smijem ja da imam devojku. A, okej, pa dobro, pošteno. Nisu. A dobro, za mene, ti nećeš. Koliko je ljudi dobro u Kopru, znači kida majke mi. Petak večer, ne, subota, šta je danas? Subota večer, ja sam se ljudi izgubio. Znači idemo na žurku malo, nećemo dugo, neki pola sata, pa se javljamo tamo. Pop. Jaba, TikTok. Ajmo, gdje ste gledali što drugi? E, ja sam Nikila, je peto, ti? Dobro, tu je 18 plus. 18 plus? Ljudi, znači ispred kluba smo... Kako su sve klub? Gdje si ga dobro? Pergola. Ajmo, kako da preskačemo? Ajde, evo ga, ljudi, ulazimo u klub, iskreno. Dobar, ja, ali nije još pun. O, te kreće, jelac. Vidjet ćemo koliko ćemo se ovdje zadržati. Ti si to? Još ta piva! Ja ću to da dostaviti u Sloveniji. Tako ide. Piva! Ja.
gotov je izlazak, to jest i dalje traje žurka i sve, kontom da će to raditi do 1 ujutru, sad je pola 12, ali za nas stare je gotovo, jebi ga, ja uskoro punim 26 godina i šta imam da tražim po klubovima, tamo su samo nemoralne devojke. Tako da, ljudi moji, nastavljamo challenge dalje, znači idemo ka četvrtoj državi, četvrta država je Italija, Trst mesto gdje nam treba samo 32 minuta, tako da je to super, ali vidjet ćete za sljedeće države. Pipila! Ajde, vidjet ćemo. Ljudi, inače popio sam samo jedno pivo, ne brinite, i to sam posle toga pio Knjaz Miloš, tako da opustite se, opušteno stvarno, znači jedno pivce, tako da lagano, četvrta država tek, a trebamo još 8 još, tako da nadam se da ćemo uspjeti ovom izazovu i nadam se da uživate do sad u klipu, stvarno pravimo do jajce panciju, idemo u Trst, pola sata nam treba, tako da čujemo se tamo, ljubi vas je, voli vas brat Simi. Noći vreme, a ti bi kod mene. I ljudi moji, četvrta država, Trist, Italija, znači stigli smo, to jest treba nam još nekih 12-13 minuta, ali to je to. E sad da ću spavati u Italiji, da li da nastavim dalje, mislim da je sljedeća država Austrija, nemam pojma, neću puno da vam otkrijem, ali će vidimo sve, tako da javljam se čim stignemo baš ono u centar Trsta, Italija. Evo granice, kao što vidite, ja mislim da je to granica, trebalo bi. Znači, lagano prošli. Zato mi je super ljudi kod EU, znači, prođeš jednom i tu ti to, prava priča. Ljudi, vidite ko je na putu. Ježić mali. Čekaj da ga stivim. U Italiji. Ma joj, je li pacu ili ješ? Aj, vidit ćemo. I evo ga ljudi, stigli smo u Italiju. Trst. Pogledajte ovo. Chile, hello Mac. Ju ja da idem. Ajde, ovdje ću ga staviti malo, pa ću jesni Maca, šta ima, jesi hello Mac? Jeste. Iako ljudi, iskren da budem, ne bi jeo Mac, ali možda ću uzeti nešto iz prdnje. Ma kanč i ovo auto. Ajde, vidit ćemo. I evo me ljudi, četvrta država. Pipiva, četvrta država, Italija, Trst. Ne znam šta da radim, 12 sati je tačno. Da li da prespamo ovdje negdje, da li da uzem neki hotel, nešto, će vidim, jebiga. Tako da, će vidimo. Hello brothers. Hello guys. What's up? Hello from my vlogs. Hello. Ja se da bojim nikoga. Nice. Ok ljudi, McDonald's u Italiji, ajde provamo možda nešto, čisto vidimo da li ima nešto što. Izvolite. I evo ga ljudi, znači Mac u Italiji, prvi put inače sam u Italiji. Ajde imamo šta bi mogli ovdje da uzemo. Iako imam već salami, nešto tako da jedem salami i majonez, možda smo mogli primjeriti dajem šta bi mogli da probamo da jedemo, jebot. Šta je ono tamo, jebot? Imaš da igraš igrice? Okej. Ljudi, dok čekamo hranu u Meku, znači uzem sam nešto s piletima, ne znam ja, možete da sedete ovdje i da igrate Fruity Ninja. Do haos, jel ima? Nema. Znači, pogledajte ovo, koja bleja, ali masno ovo, ju! Iskreno ljudi, ne znam, čudene malo osjećaj, prvi put sam u Italiji, ne znam šta da radim, da li da prespavam ovdje, da li da uzem neki hotel, jer već sam malo iskreno umoran, a ostalo još 8 država, hoću da ustanem tipa rano, oko 6-7 ujutru, pošto sad 12 uveče. I onda krenut ćemo od 6-7 ujutru, aha, okej. Ljudi, znači usred Trsta sreli smo baton, kako se još bre? Stefan, brat, skonto video da snimam. Šta ti radiš kao dostavljač? Ja dostavljač, sam završio i naručio nešto. Super, brat, hoću da izađemo klub negdje. Kako ti hoćeš, nađi me na Instagramu i možda se organizuje našto. A večeras da izađem? Večeras ne mogu, umoran sam, izvini, molim ti ćeš ući. Opušteno, odakle si inače? Bradarca, gdje je to već u Srbiji? U Srbiji, da, naravno, tamo Baničevo. Baničevo, respekt za brat, ja ne mogu da verujem, znači vidi gdje god odem naši ljudi. Brate, snimam klip, za 48 sati treba da posjetim 12 država. Ovo je tek četvrta država. Je li ima negdje ovdje hotel neki dobro? Ajde, sad ćemo se skontati. Ima hotel, neko počeš ovdje, sad ja ne znam. Ima sa parkingom sve. Da. Ma, to je to, ljudi, Stefan, brat, respekt. Hoćeš Instagram nešto da te zaprati ljudi? Ne znam, ajde, vidjet ćemo. Ajde, vidjet ćemo. Pa ajde, reći onda, slobodno. Pa čekaj, kažemo Instagram. Tako, hoćeš da ti zreklamiramo malo u klipu? Ili
underscore 98 znači underscore bato GG. Kako ti u Italiji, koliko živiš već? Ja sam se rodio ovdje. Rodio si, ja? Da, na istu školu, zaposlio sam se i tako. Super, super, super. A ti čekaj, šta si, si neki youtuber? Nisam još razumeo. Neki random, ma budala me. Influencer. Influencer. Ljudi, ipak, brat i ja, Stefan, smo se dogovorili da idemo u izlazak u klub, da popijemo jedno pivo i spavanje, može? Ajde, ajde. Ja voliš pit pivo? Pivo, ajde. Pit piva! Pa da, ne mnogo, mora da vozimo posle. Tako ajde. Je, ljudi, znači, idemo u drugi izlazak, Italija, Trst, kako se zove klub? Dobar neki? Klub, znači, ne znam, ima Deus, ima Loft, ima... Ili ima priču klub? Ima, ima. Ima Casablanca? Casablanca, ne bi znao ti kažem, ne znam. Ali ima karakteristika klub? Ima, da. Pa ima, kako nema. Tako da ljudi, moji ništa. Jedemo u Meku. Šta si ti naručio, brate? Evo, sad sam naručio nuggets, sad se mislim u Meku. Super Big Mac, okej. Okay. Naručio ti. Tako je, idemo u izlazak da jurimo neke žene, a? Ajde. Ajde, mora. Jesu dobro Italijanke? Juh. To je to ljudi, moji kida vlog. Udarite obavezno like, nemojte zaboraviti, a mi se čujemo kad pojedemo pa u klub. Ćao. Znači ljudi, idemo ja i Burazar u izlazak, ovo ćemo ostaviti za kasnije. Tako da, to je tvoj skuter, a? Ne, ne. Daj da vidimo. To je to dobro. Super. Moj posao. Koliko radiš po danu? Pa ja radim svaki dan, kažem ti, ali dobro. U, šta je ovo jebote? A, pijen. Pijen, ja. Pi piva! No, to idem ja da ostavim. Slušaj, možeš ti ići prvi? Jel imate da se parkirati kod kluba? Na 50. Ima, da. Ti idi prvi, ja ću te pratiti, može. Ajde. Da ne vjerujete ljudi šta se dešava, znači ovo su bukvalno sve spontane stvari. Prvo, uopšte nisam ni teo da izađem u Sloveniji u klub. Znači uopšte nisam ni teo, niti mi bilo zavisa ko je izaću tamo. Izašao sam. U Italiji isto. Evo ga, vrat. Legenda. Ovaj, također u Italiji sam došao, ono rekao, aj samo malo da posjetimo centar i to, puf, idemo u izlazak. Idemo da popijemo bar jedno pivo i onda ljudi moji, pošto je pola jedan, onda, kako se zove, čim popijemo pivo, uzimam ovdje hotel, prespavaću. I ujutru, tipa da ustanemo oko 6-7, pa da krećemo dalje države da posjetimo, moramo i Cirih ići, moramo da muvamo devojke, kasnije vidjet ćete sve, bit će jako lud vlog. Ljubi vas brat, udarite taj like, ljubi vas brat i udarite taj subscribe. Znam da pola ljudi gleda klipove, a nisu udarili subscribe, znači to im puno znači. Pip piva! Evo malo da snimim Italiju, Trst, pošto ljudi moji ujutro odmah idem. Pogledajte kolika guža, pogledajte vi ovo. Ju, koliko ljudi. I evo ljudi moji da vidite kakve su gužve u Trstu u Italiji, znači jedan ujutro, a pogledajte ovo, ljudi ispred čilaju, grlovi, svega ima. Vozi nas žuti rari. Vrati na nač. Gdje ćemo, u koji klub? Hoćeš unutra? Ajde, može, pi piva! Znači ljudi, možda sretimo i naše ljudi još, vidjet ćemo. A obezbeđenje? Thank you bro. Patike za trčanje. Evo ga ljudi, noćni život u Trstu, imamo pivo, imamo ružu, sad ćemo ružu da damo nekoj devojci, samo da imamo neko koja nije zauzeta, da ne dobio patine još ovdje. Tri tamo, a? Možete prosim. Pa nije loš. Da, mora da bude jedna, najviše dve, ako su u grupi teško je. Misliš? Pa. Šta, neće teti? Pa ne, zato što možda jedna može da se uvredi ako ti daš njoj cvet, a ona druga... Pa jebi ga, ja dajem najljepše. Ali ne, tišno se tu tamo. Pa nešto su mi depresivne, pate za bivšim. Moguće, pa jes. Maš. Možda kažeš ovako. Eko te. For you. Jus, why not? No. Dobro, neće je. Neće. Nisu, ej.
nešto zimaju za njih, pričaju. Okej. Jesu, gledajte, gledajte. Nijete, još mi bače. Grazie. On neće baciti. Ne, ne, pa ajde, probaj, ajde. Eko te. Use. Kaže da plaši se, kaže. You beautiful girl. Da, oče, ajde. You beautiful girl, for you. Louis Vuitton je bitan. Enjoy. Grazie. Eto, ljudi, podijelili smo ružu. Dobro, nije neka, ali ne, vezi. A dobro. Bitno da se pije pivo. Iskreno, sviđa mi se mnogo Trstu što ovako na otvorenom pije se, chilla se. Napolju. Ne znam, mnogo je dobro. Tako da, ništa, uživamo malo, chillamo još, pa idem kasnije u hotel da spavam jer vreme je. Piva! Čemu? Vlogger, brat. U Italiji kakav je mentalitet? Znači, tipa ja sad hoću da priđem neko, nađem neku brutalnu ribu, lepu, sve super, hoću da priđem. Jel mogu nekako kao da dobijem broj i tako nešto? Pa možeš, ali ovde mislim mentalitet je malo više zatvoren. Svi ovde dolaze u društvo. I svi se znaju međusobno. Svi su već uklopeni. I tipa ja sad hoću da uđem u njihovo društvo kao mrš. Ne može. Tako je bre. Ne može. Ova pre da ih znaš, pre da uđeš u kontakt, ti neko posle ideš uvijek na župu da se zabavaš. Mm. I to kao mislim, u Srbiju tu izađaš pre, a onda se poznaš tako bre čistano. Jasno. A su ovako devojke po Italiji nemoralne ili su ili ima neko da nađem za ženiti? Ne, dobre su ovde devojke, ima. Samo mora se traži mnogo lepo. Mislim, u Srbiju odmah nađeš. Onako, mora samo da malo budeš, da paziš, a ovde malo teško, ali ih ima. Ima ih 100%. Evo, na primjer, ovo je. Hello, girls! Hello! Okej. Primer, ne vole, neće. Ne vole. Idu za svoj putem, ne malo. Dobro, pokušamo, vidi. Pokušamo, da. Ljudi, znači, ako vas devojka neka ispali ili, razumete, iskulira vas, nema veze, doće druga. Pa da, idemo dalje. Da, idemo dalje, brate. Pokušavaš sa druge, priđeš. Tako je. Uopšte nije sramota to, tako da, ljudi, ništa, pijemo pivo, Italija, Trst, baš je do jaja, baš mi je drago što smo se upoznali. Evo, živjeli, brate moj. Iskreno, pa ja bi sad pao u hotelu, brate. Stvarno? Pa šta bi? Pa možeš bre, ima 100 hotela bre, koliko hoćeš ovde. Ja ću ti sad pokažem. Mi do 2 metra ima jedan. Vele. Daj za tebe. Aj, neću. Pa da, ovo za meni. Iskreno, ljudi, ovo pivo jedno smo popili, udarilo jebote život. Jeste, da. Udara pivo. Smo bre navikli na Laško. Tako je. Ne znam koja marka je bre, neko. Ovo je neko, pa dajte. Dobre pivo u Italiji, ima dobre, super pivo u Italiji. Dobre, što najče ljudi, stvarno lepo ono, baš je lepo. Jedno pivo 10 evra. A nema rakija bre, treba rakija ovde. Tako nema je. Nema rakija ovde. Koju voliš rakiju, štivu, a? Pa svake bre, ja sam 100%. Kaša Srbiju? Kaša Srbiju? Pa ovo leto, ajde, ne obilazi moju majku. Ćao mama. Brat tvoj. Zvezda Mili Vojvić, najbolja frizerka u celu Srbiju. Tako je, ljubi, čuli ste. Znači, na Instagramu Zvezda Mili Vojvić zapretite, najbolja frizerka u Požarevcu. Uskoro ja dolazim da se šišam. Ajde. Ej, višla. Sad ću ja dopadu, spati spi. Piš. Evo je. Okay. Wait. YouTube. I'm YouTuber. 2 million subscribers. Oh, yeah. Do you want go to nightclub? No. A million. Ovo je Goldie Mumanje. Da sole avete già compagnia, siete con Brazza pazze, Brazza pazze. No, ma in italiano, no, non parli italiano. Hello from box, hello from box. Hello. Sorry, I'm very drinking. It's really And you drinking. Yeah. I told you. You are just with your friends. Yeah. Oh, go, okay? Italiane o no? Italiane? No. English or Italian? No, no, he has the Idiot Club, sir. Idiot is potato. Idiot Muslim. Can we go with you or no? Can we can? Okay. Yes? So okay, that. No, okay. I think there's no... No! No problem. Yeah, no problem. No problem. So... we can, okay. Može. Kaže da može. Kaže da može. To je to, ljudi, četvrta država, ja mislim da ovdje treba da završi u klip. Where is your Instagram? Brate, pasim odme Instagram. Može da praviš reklamu za Instagram, kažu. Nećeš? Ne može, no. Maybe later. Idemo u klub, pa se čujemo kasnije. Kaži.
Ne može bre sa trenerkom, jedem u mater. Tak idu kurac, šta bre, sam završio da radim bre, pre dva sata, ovo nije trenerka bre, ovo je, mislim, pantalone za posao bre. Tako je, tako je. Kako bre trenerka, šta može da bude? Znači ljudi, nisu nas pustili ovaj night club, pripremili smo ovo, ja mislim da je 10 euro po ulazak, tako? Da, da, dress code. Da, i kao, ne može on da uđe, ima trenerku, ovo ono, tako da, ništa, ja idem u hotel da spavam. Ajde, ajde. I šta tako, da se radi, jebiga, i tako, promeli. Dobro, popili smo jedno pivo. Jeste, da, jeste, proprič. Dali smo feć, tako da. Smo lepi. Dobro je, dobro je bilo iskreno. I ljudi, evo ga, napokon smo našli parking, posle pola sata traženja, bratina našao. Znači, od ponedjeljka do petka se plaća, a pošto je danas, to je sutra već, to je danas, već nedelja, ne plaća se, tako da, ovo policija je, jebac. Tako da, to je to, uspjeli smo, a sad idemo u hotel. Ljudi, nisam vam snimao, ali ovo je četvrti hotel po redu koji smo pokušali da nađemo. Jel vam ovaj sam sljedeći? Da, sljedeći ovaj. Ovaj. Zadnja šansa. Da, gdje smo pokušali da nađemo sobu za mene, ali nema, jebi ga. Bio je jedan onaj prvi, ali se... Da, nije prvi. Zato što je bilo podeljena soba. Da. Znači, no, ne može, ne. Da, morao sam da delim s nekim, ali to jebi ga, ne. Zna sa koga bi podijelio više. Pa ja. Nadamo se da ima, jebim. Jebe, ti mata zatvoren je. Ne moguć. A tamo, viš? Piše nešto. Ajde, molim te da ima. Una singola, proprio singola. Jel ima? Singola, si. A letto, bagno. No, vabbè, notare che abbiamo un letto, cioè. Sì. Ima jedna singola sa krevet, ima ima. To, koliko love? L'ultima che mi animo. L'ultima, zadnja baš. To. Ajde, koliko love? Koliko love? Quanto per la notte? Prezzo della singola. Evo ga, ljudi moji, mislim da je skoro pola tri, uspio sam da nađem sobu. I evo ga ljudi moji, apartman gdje će Simi biti, znači četvrta država tek posjećena, treba još 8, ali dobro, lagano ćemo to ja mislim uspjeti, znači opet neki teži put je bio prvo doći do Banja Luke pa do Rijeke, voziti 4 sata, onda do Slovenije 2 sata ja mislim, pa do Italije pola sata i ljudi moji, pola 3 ujutru, našao sam sobu, kontam da ljudi spam, pa recimo do 7 ujutru i da oko 7-8 krenem. Uspio sam mi da nađem parking sve, tako da veliki pozdrav za Burazdela, stvarno vidjeli ste kakva legenda čoveka. Prosto mi je drago da vidim i da upoznam i dalje dobre ljudi, i dalje ljude punim srcem, i dalje ljude koji će ti pomoći, a da te ne gledaju kakav si, ko si, šta si, realno vidjeli ste da je bratina teška, pomogao mi je, bukvalno bio budan. Ono, on je krenuo da uzove Mac i krenuo da jede kuće, na kraju izašao sa mnom i još mi pomogao, još mi sproveo i uspjeli smo nekako da nađem hotel, ovo je bukvalno bio posljednji hotel, tako da neću puno da smaram, idem da legnem da spavam, pa se čujemo ujutru, da napadam u 5, pa 6, pa 7, pa 8, pa 9, pa 10, pa 11, pa 12 državu. Ljubim vas brate, lajkujte klip, subscribe-ujte se i čujemo se, umoran sam već, tako da čujemo se ujutru, nadam se, navijam alarm u 7 i nadam se da ću ustati na alarm, jer u 11 moram maks da izađem, ustaćemo da do 7, ja mislim. Ćao. Laku noć. Kako bi spavao još jedno 5 sati sigurno. Znači minimalno 5 sati još. Jao, nema lepše osjećaj da spavaš. Jo, znači imam džaba sve na svetu, spavanje. Ne, nema cijenu. Znači ono je... Hoću da spavam još. Moraj ipak da ustanem, jebem ti gazdu. Ljudi. Ja se umijem pa se čujem. Good morning.
Buongiorno. Please. Okay, okay. Thank you. Bye, bye. Bye. Milano sitni sati, vozi nas žutirari. Gde ćemo ljudi, koji pravac, ajmo vamo. Dobro jutro ljudi moji, drugi dan počinje, znači bukvalno za sat vremena će tačno 24 sata do ovog izazova, ja sam posjetio samo 4 države, znači evo vidite 8 i 20 je, a krenuli smo juče oko 9.30. Fake zivanje, vidi kad je neprijatna situacija, samo fake zivati i sve okej. Okay. Zemam se, uglavnom ljudi, moj kreće. Nastavlja se izazov, znači ostalo nam još 8 država, tako da moram da pokinamo. Evo, napili se i voze. Pijani. Tako da ljudi moji, ništa, samo malo da se razbudim, pa vam se javljam dok dođem do auta, ne znam gde mi je auto, moram se sad skontati. Eno je zverina. Iako bi sad popio možda neku kaficu, ili doručkovo nešto, ali neću da se zadržavam zato što sledeća država koju posećamo je Austrija, ali nije Beč, ne znam, na F se nešto zove grad, uglavnom treba da do tamo, ja mislim, oko 4-5 sati, tako da moram bukvalno odmah do auta, odmah pravac sledeća država, jer imamo još 8, tako da sad se stvarno ljudi moram malo više ozbiljiti. Lepo se osjećam, sve lepo, lepe zgradice, super, iskreno. Videli ste izlazak juče, malo se popilo ovo ono, a ljudi moji, upadamo u autić. Inače, da se primetit po meni da sam malo i zarasta, tako da moram se još išati u nekom gradu. Evo ljudi kuci. Nice dog! Grazie. Puf. Puf. 5 sati i 20 minuta. Pa ima neka jeftinija, to jest bliža. 5 sati i 20 minuta, ljudi moji. Do pete države nam treba 5 i po sati ili smo tamo tek u 2. Ali zašto idemo do Austrije? Sad će dosta vas se pitati, zašto ne ideš do Beča? Zato što do Innsbrucka u Austriji, to nam je dobra lokacija, zato što tu nam je blizu i vidjet ćete, sad neću puno da otkrijam ostale države, tako da ništa. Ja sam spreman ljudi, odmoran sam lepo, znači jako i ne jako, nego najbitnije je kad vozite duže relacije da ste odmorni. Ma sve ostalo, znači možete biti gladni sve, ali morate biti odmorni. Tako da, ja sam odmoran, snimit ću malo puta, neću puno da smaram s putom, 5,5 sati, tako da idemo, napadamo. Petu državu, Austrija, Innsbruck. I ljudi moji, izlazimo polako iz Italije, šalim se, imamo samo prvo da uzmemo tiket, ne znam gde smo tačno, ali iz Trsta smo izašli sigurno, ajde, opa, evo ga ljudi, tiket, to je to, imamo još 4,5 sata, vožnje lagane, iskren da budem ljudi moji, uopšte mi nije naporno ovako duže relaciju voziti, pustim muziku, chillam, pa ugasim malo muziku, pa razmišljam o lajfu, pa onda ne znam, jednostavno okej mi je, videli ste da do sad uopšte nisam ni jednom stao na pumpu da odmorim. Kao, znaš, umoran sam. Oko da idem za Pirot. Isti vibe. Isti vibe. Samo da imamo koliko, aha, 130 auto. Put, prava priča. Sos. Prava priča. Koja mašinerija. Introdurre il biglietto. Koliko para? 7 evra, Gigi. Austrija, peta država uskoro. Ma de uskoro, za 3 sata, ali nema veze. Ljudi, pičimo, idemo lagano samo. Ova 3 debila mi ode već pola sata, bre. Moram ih zaobiđam, bre. Smaraju majke mi moje. Voze 50 na sat. Pa si mi to je ograničenje. Pa dobro, nek vozi bar 55-60, znaš kao. Prelepo, prelepo. Ljudi moji, nova putarina, znači još sat vremena nam treba do Austrije.
Znači, odužio se ovaj put bume, već 4 sata vozim. Iskren da budem, nisam napravio ni jednu pauzu, ali nema veze, znači, čekam da dođem ljudi u Austriju. Okej, okay, što mu ovo dođujem? Maserati! Maserati! Okej, okay. Tako da ljudi, moji ništa, javljam vam se kad budemo blizu. Ček, sad idem. Ode jebem u led, au. I ljudi moji, posle 5,5 sati putovanja i bez pauze, znači bukvalno sam i cugo odradio, došli smo u Austriju, Innsbruck. Znači, ovdje ćemo malo da chillamo, inače nedelja je, to je loše. Znači, bukvalno skoro ništa ne radi. Htio sam da se... Htio sam da se ošišam, ljudi moji, ali izgleda to teška, teška će priča biti, bar u ovoj državi. Znači, vidjet ćete dalje gdje ćemo ići. A sad, stvarno sam, ljudi, mnogo gladno, moram da nađem neki fast food da jedem. Znači, evo da vidite, slabo nešto je, ljudi. Je bio neku pizzu, e. Znaš kako bi pojel neku pizzu, neku vrelu cupi. Daj mi cupi vrelu, ali ne znam. Ljudi, evo ga neki burger. Okej! Okay. Hello. Hello, yes. Do you have pizza? Pizza? Yes. Which? Capricciosa. Capricciosa, ja? Yeah. Okay. Ljudi moji, dok čekam pizzu capricciosu, nadam se da će biti dobrog ukusa. Hoću da vam kažem da ovaj izazov uopšte nije lak. Znači, prvo, ovo je tek peta država. Sljedeća država gdje idemo je Liechtenstein, ne znam da ste čuli za tu državu, mislim vjerovatno dosta vas je čula, ali dosta vas i nije, zato što je to valjda neka baš mala državica, Liechtenstein, tako da tamo ćemo isto malo preblejati. Iz Liechtensteina idemo za Cirih, Švajcarska, a onda iz Švajcarske, znači to je onda tek 8 država i onda još 4 države, vidjet ćemo da će uspjeti, ljudi moji. Do Liechtensteina mi treba, ja mislim, 2 sata, to je sljedeća država, tako da ljubi vas brat. Samo bar da jede, pa će vidimo, trenutno je, mislim da je 1 sat, primjer ti dajem tako nešto. Evo ljudi, pizza je tu, došli smo u park, samo ne znam gdje, e, ovo je pravo uživanje, ovako ću ja sa ženom i decom. Ajde ćemo. Znači ljudi, našli smo neki parkić, da jedemo vamo. Nemate pojma ljudi koliko sam gladan, znači ovo je strašno, majke mi moje. Ništa, nisam ni pono. Pono s neke salame, ali nešto se ubuđavile, ja mislim, tako da pizza je tu. Kad mogu ljudi pored da sede ovako, dobro, stavili su oni neki peškirići, to mogu i ja. Vidio ove burazere što čilaju. Burazeri? Ajde ću. Ljudi, onda ću ja ovdje sesti, stavim briga. Stavit ću tipa, na ovome ću sesti, pa stavim briga. To je to, prava priča. Tu nam je cupi vrela. Nadam se dobrog ukusa. Okej. Okay. Izgleda fino, ljudi moji, a? Izgleda dobro, izgleda dobro. Znači, moram ljudi da se najedem pred dalji put. 5 sati sam vozio bez pauze. Tako da, ajde prvo da vidimo kakva je pizza. Da li ima priču. Evo ga, testo, ko palačinka. Pa dobro, ima šunk, ima svega, ok, ajde ima. Ok. Zapravo, dobra je ljudi, iskreno, dobra je pizza, ima ukus, a vidite, ja sam sad gledan, tako da bilo šta da mi da neko da jedem, jeo bi, tako da, u suštini, dobra je. Malo se raspada ovako pizza, ali nema veze. Jo, ljudi, miline, milina. Malo izgorelo na krajevima, ali ok je to. To ništa nije strašno. Dao mu malo šmeka. Dobra je pizza, iskreno, ljudi moji. Capricciosa u Austriji, prava priča. Nije mi brate dao kečap, ali nema veze. Ovaj, dobra je svakako, ljudi moji. A vidite kako ljudi ovdje uživaju, maju. Jo, brate, koliko mi je falilo ovo. Malo mi ljudi, posljednja vožnja bila iskreno smor. Jer prvo 5,5 sati, a drugo gladan sam bio. Pošto cijelu picu, bukvalno cijelu picu ću ljudi pojesti, 100%. Mmm.
čujemo se kasnije. I ljudi moji, idemo ka šestu državi, Liechtenstein. Polako idem do auta. Pa, da požurimo malo, jebiga, moramo stići ovaj izazov. 2 sata, ljudi moji, do Liechtensteina, 2 sata. A ne, veze, valjda ćemo mi to uspjeti. Znači, šesta država, Liechtenstein. U Liechtensteinu ili u Cirihu ću 100% opreti auto. Još, ljudi moji, 53 minuta i stižem u šestu državu, Liechtenstein. Jedva čekam da dođem, već me umor savladava polako. Također moram i sesti da popijem nešto, neku energiju, nešto. I sigurno ću odspavati uskoro. Vidjet ćete kad, odspavat ću u auto. Odspavat ću u autu, tako da vidjet ćete sve, ljubim vas brat. To je osmeh. Idemo u šestu državu, pa se čujemo kad stignemo tamo. Za 51 minut. Ulazimo u Liechtenstein, ljudi moji. Mini granica. Nema murije, dobro je, prapeča. I kao što vidite na audio mi svaki put ovako pokaže kad uđem u novu državu. Stigli smo! Liechtenstein, ne Liechtenstein bre ovaj, kako se zove? Liechtenstein, znači ljudi, ovo mu dođe centar. E, mogo bi ovdje da parkiram, ček samo sekund. Jes da ne može, ček, brzo ću, opa! To je to, ljudi moji, stigli smo, bip. Ljudi moji, nije mi dobro, čovječe, ljudi moji, šesta država, Liechtenstein, znači, ljudi moji, stigli smo posle 2 sata, ponovo, okej, majster Bob, respekt. Ovdje možemo vodu piti, a? Ne mere. Mislim da su ovo bukvalno napravili za mene. Znači, ovdje da malo legnem, ljudi, da odmorim. A jao, miline, brate. Ljudi, moja šesta država. Znači, nećemo se puno zadržavati, zato što stvarno želim da uspijem ovaj challenge. Ako i ne uspijem, nadam se da ćete svakako uživati. Sljedeća država je Švajcarska, Cirih. Tamo ćemo baš ono shoppingovati, kupovat ćemo dosta stvari. Jer ljudi, nedelje, nažalost, i po dosta državama, gradovima, ono, sve je zatvoreno. A kontom u Cirihu ima neki opasan shopping centar, tako da, ništa, ljudi, malo odmoram, ovdje chillam. Mogu bi nešto i da popijem, možda neku kafu. Joj, beba, cvili. Tako da, ništa, ljudi, čujemo se malo da se skuliram sam ovako, da vidim koliko nam još treba doći. Pogled ti ovaj dvorac, tamo dođe, gle. Okej, kako je tim ljudima chill gore, brate. Znači, ljudi, najbitnije lepo vreme, mir, tišina, skoro u svakom gradu do sad. Ajmo, ljudi, tamo negde market, pipiva. Evo ga Nugato BMW, šta je ovo? Okej. Znači, ljudi, ovdje sam vidio da je neki market, da kupim nešto, da popijem. Jebote, opasna priča. Jogurt BMW, your BMW? No? No, aha, good BMW. No, kajne! Kralj! Ljudi, znači, pitao sam čovjeka, starijeg, da vidim da li to njegov BMW nije, nešto valjda rekao da li nema para. Znači, upadamo ljudi u market u Liechtensteinu, tako da, ajmo da vidimo. Okej, imamo ovdje powerbankov izgleda. Znači, ljudi, moram stvarno svega da uzem za put, imam još mnogo država da obiđem, ovo je tek 6. Hajmo da vidimo, bit će neko prvo. Daj, nema me zezati, pogledajte ljudi, ovo gotove pice koje su obešene, bukvalno. Gledaj ovo, čekaj, ona samo malo se podgreje, salami. Ajau, gledaj ovo koliko je, čovječe, margarita. Možda mi je noko trebao, realno, ljudi moji, nije reklama, ali uskoro. Realno, to ima kao puno tih kofina i to, da ne bi zaspao slučajno, tako da možda neki noko. Ajde, uzet ću ovaj mojet mali. Možda neki čips da uzmem, ljudi, to je to, realno, da se ne zadržavamo puno. 3,5 evra, a kod nas 5 evra. Ajde, uzet ću. Ljudi, uzeo sam, znači, 2 vode, čips i taj noko malo da mi daje energije, nadam se da će mi dati.
Skontao sam da su mnogo ovdje ljubazni ljudi i u marketu i tako. Ljudi mi se neki jave, ono random. Okej. Tu Ivaj. Good car. Da. Bembara, dobra, ja mislim da je tko Nugatova slično. Nugatova je bolja. Kunja. Kinezi, kunja, tako se javljaš Kinezima. Ajmo, dalje. Ujebem ti život. Ujebote led. Ovo se mora snimit, baci respekt. Morat ćemo se javiti. Isto boje ljudi koliko osam. Isto boje, gle. Ali je brutalan. Dobre, baci respekt, brat. Baci respekt. Ju, ljudi moji. Ljudi, kako sam ušao u Švajcarsku enoga. DDNN i Bentley, znači, kruziramo. Ulazimo polako, još pola sata otprilike. Ovaj ga zaturirao sad Bentley u tunelu. Au, gužo malo. Ka Cirihu. Jeba. Sat vremena parkinga 5 evra. 5 CHF. Uuu, što ako bude udarac? Ne bi trebalo, a? To je to, ljudi moji, znači, privatan parking. Cirih! Bi. Ljudi, Cirih kida. Hello? Sorry, No. Ja, bitiše. No. Idemo, ljudi, u shopping centar. Ljudi, izgleda je ovo to. Jesam ja lud? Ili ne znam. Čedimo koja ima zanimljiva radnja. Bip! Iri bip! Mora neki Gucci nešto. Ja. Ju, koja gužva, ljudi moji. Nedelja. Nažalost, nijedan shopping centar ne radi. Da vidimo nešto da kupim, ali dobro, prošetat ćemo se. Koncom ljudi sad odemo do teretane, recimo. Au, brate, iskreno zanimljiv grad, iskreno. Svega ima, ne znam šta prvo, gdje da uđem, šta da radim. Okej. Okay. Ajde. Ljudi, prva destinacija u Cirihu gdje idemo jeste teretana. Idem brzinski da odradim jedan trening. I ljudi, evo ga, tu je blizu negdje gym, tako da... Kapić. Ljudi, izgleda ovdje, negdje treba rezervacija. Hi. For the gym, training. Ah, yes. One day only. Ah, okay. It's 35 francs, is it okay? 35 one day training. Yes, I know, it's super. Okay, no problem. 32. 3G. Do you have sauna? Yes. Ah, okay. Okay, presvukao sam se, ista majica, jebi ga, tu je shorts. Tako da, ljudi, idemo da treniramo. Morat se kasnije istuširati tamo do jaja. 35 evra, čuli ste, skupa je realno, ali dobro, šta da radimo. Što je najče, ljudi, brutalna teretana. Osvetljeno je do jaja, taman ekstra. E sad, šta ću raditi danas, če gdje su bučice? Eno ih. Iskreno fina teretana, jako, brate. Ljudi moji, znači, kratak pre...
Good. Ovo bi isti kod ekolju. Ljudi, kratko krenut sam odradio, znači žurimo. Idemo dalje, sljedeća država koju ćemo da posjetimo je Nemačka. Inače, vidio sam tamo jednu devojku, ne znam da li da joj priđem. Tele mi je onako malo mlađe, tako da kontakt da je prvo pitam, hey, what's up? What are you, ovo ono, što da ne, nije sramoto priče, ljudi moji. Nemojte imati sramoto priče, devojka, verite. Iako s ove strankinje malo, onaš, zebanije, sve kuliraju. Ujebate. Sorry. Nema šanse. Kada sam ljudi prema 60 kilo, puno čovječe. Evo ga lagano reći. Ovo ljudi već lagano. Lagano priča. Još dva i to ljudi moji. Tu završavamo i polako idemo negdje da jedemo. Pa sljedeća država ili ti osma država prije. Još dva. Još jedan. Sorry, where is the sound? That way. Yeah. Yeah. Sorry, I'm a YouTuber, I'm recording vlog. No problem. Okay, so okay. That is that way. Yeah. Thank you. What's your name? Romina. Romina, where are you from? Moldova. Moldova? Yeah. Do you want to go to sauna? No, thanks. But you have fun there. Thank you. Znači, ne bih zvala sam u saunu, što da ne, ako hoće, mislim, ništa loše. Okej, pogledajte ljudi ovo, čekaj. Izvinjam se. Tu neki čovjek spava. Gdje je sauna, bre? Ale, dobro ljudi moji, ja u patikama, ko seljak. Stvarno sam budala. Evo ga džakuzi, jao, gledajte džakuzi, chill. A saunica? Evo je sauna, a? Pa ja ne znam gdje da idemo. Uš jebote, krenulo, on sam krenulo. Idu kurcu. Ljudi, nećemo ovdje da se zadržavamo iskreno, jer moramo još 5 država posjetiti. E, imamo ovdje kafu uzeti, čaj. Nećemo, žedan sam, pije mi se voda. Jako, jako lepa teretanu sklopu, spa centra i svega. Stvarno je chill ovdje, majke mi. E, ma jeba. Daj da se popio, voda je free. Već kad sam platio 35 evra trening, daj vodu makar free da popio. Hajde, nagni me. Hello, girl. Hello. One question. I'm a YouTuber from Serbia, and I don't have friends in the Schweizer's curve. And do you want to go to me, go to lunch, restaurant, 10-15 minutes for YouTube vlog? Why not, girl? Nice to meet you. My name is Alex. Vanessa. Mirjana. Clarence. I'm joking. Do you want to go to a restaurant? How old are you? 18. You cigarette. Yes. 18, 9, 10. Okay, good. You? 18. Okay, do you want to go to restaurant? Do you now open restaurant? Znači, ljudi, vlog sa burazarkama. Ste li kako lagano svi nalazi? Sad ćemo da imamo da li idemo dede. I'm good man, I'm good man. No. I'm good man. Znači, ljudi, burazarki hoće. Ajde, šta se stidite? Stidite se. O, uplošili se ipak, ljudi. Ipak neće. Jebi ga. Ipak. A naša si jebote. Pa što ne kažeš odmah? Ljudi ipak neće da idu u restoran. Jebi ga. Hello girls, I'm from Serbia, I'm a YouTuber. I don't have friends with Sweden. With Schweizerska. Do you want to go to restaurant with me? No, sorry. Go to cafe bar. No. Sladoled. Hey, jebi ga. Ljudi ispala, nema veze.
Vidite, mene ne zanima ako mene devojka ispala, šta me briga, ja nju neću vidjeti više u životu. Tako da ljudi, ipak idem sam da jedem, jebi ga. Neću više da scijam, da smaram devojke, tako da laganini. Zeleno je inače ljudi, opušteno. Tako da prapriča. Kažu ljudi, preko nema života, smora ono. Jaba! Svi naše? Niste. Naše ste? Niste. Pogledajte ljudi kako se živi u Švajcarskoj. Pogledaj, kao smor preko, kao ljudi samo rade ovo ono. Ma jaba. Evo, pije pivo, batu i... Ma ja, ljudi moji. Realno je dobro gledaj ovde. Hello, izvin, naš pričaš? Do you speak English? Yes. Do you want 1 minute for me? I'm YouTuber... No, no, we have to go. Aj, jebi ga, burazirka. Aj, od lakve ruke. Ste videli? Ljudi, bolje da više ne zaustavljamo nikog, idem ja sam da ručam i ništa ovdje palimo za osmu državu. Ljubi vas, brat, iskreno. Imam hajpa, brat, ali bojim se da kad sednem za auto, jer nam treba 3 sata do Nemačke, da će biti zeznuto. A u Nemačkoj ćemo vjerojatno otići malo da prečilam, pojedemo neku kobasicu, će vidim. Ne, evo, na primjer, burger 33 evra. Okej, okay, će vidimo šta ćemo, dok razmislim ili ću burger, ima još pice. Pizza sam već ja, tako da ne mogu pizza. Pizza margarita 20 evra. Malki su skuplji, ali dobro, švica bato. Ljudi moji, od hrane sam uzao samo supu. Malo za stomak, neću sada da uzimam burger. Treba voziti da mi muka bude u stomaku, tako da naručio sam neku supu. Nije pileća, nije tomato, ne znam, nijem vegetables. Vegetarijansko valjda neka, nemam pojma, tako da ništa, čekamo supu pa da probamo da vidimo kako je i polako da krenemo za osmu državu. Da li ću ljudi izdržati, će vidim, ostanite do kraja videa i lajkujte obavezno. Ljudi moji, čekam supu već 15 minuta. Šta, da li oni sad pravi ili idu na ulici da nađu negdje, ne znam šta je ovo. I evo ga ljudi, posle nekih 15-20 minuta stigla je čorbica. Jupa, iskreno, delo je okej, delo je fino. Imamo naravno tu biber, ja bez bibera ljudi ne mogu uopšte jesti, ni supu, ni čorbu, ništa. Pozi, treba još 5 država posjetiti, nadam se da ću uspjeti. Ostanite do kraja videa, bit će zebancije i dalje. Malo mi se spava, ali nadam se da ću izdržati. Ajde, imamo vruće, to je dobro. Čekaj, još bibera, brati, cefnem. Mora još bibera. Ajme da imamo kako je, od povrća valjda. Ajmo, žuta, žuta supa. Okej. Okay. Okej, okay, ja bih posolio malo. Malo posoliti, ali iskreno fin ukus ima čorbica. Ja najviše ljudi volim crvenu čorbu, znači to ti. Dobili smo i 3 ove zebancije, hlebića mala. Ajde, promo, vidim kakaj. Okej. Okay. Ej, okej. Okay. Okej. Okay. Moram prvo da pojedem, ne mogu ja hleb i supu, to meni ne ide. Ali je vruća, brate. Ju. Imamo i ovaj lebak kao to, glupost. Iskreno ljudi, krivo mi je što moramo odmah da idemo iz Švice. To jest ne odmah, odradili smo samo trening, jeli malo. Ali taka je video, tako da... Ako budete želeli da još snimam ovako putovanja, da ostanem duže, na primjer u Švajcarskoj, u Italiji, bilo gde, pišite komentare, slobodno i predlažite neke ideje ako želite. Tako da, čujemo se ljudi, idem sad u auta, pa polako za osmu državu. Munji manjo! Joj! Ljudi, malo zebancije mora. Iako nema energije, na 30 HP-a sam, ali moram malo bip, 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 bip. Napokon, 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 ljudi moji, ali pogledajte koja gužva, je li moguće ovo? Znači, čeka se, u redu jedno 3 auto ovdje, pogledajte, ja sam sad spričao sa ovdje, čekaj, ja ću ga ovako. Stani, verane. Pogledajte, svak je popunjen. Ljudi moji, čekam i dalje, već nekih 10 minuta, znači ovo po redu pošti. Pogledajte ovo. Ne sem blizu zbog folije, ali jebi ga.
Svi bi pukao ti lip, nisam znao. I ljudi moji, ja mislim da sam ga okej oprao, jer nisam skonto ovde na nemačkom šta je voda, šta nije, šta je završetak, tako da, realno, idemo, mislim da je vreme da gazimo Nemačku, ajmo. A sad po treći put, gorivo da sipamo. Dizel, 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 znači moram 100 puta da prorim. I want to pull it. Yeah, okay, you can start it. Thank you so much, bro. Ljudi, znači, pumpa koja ne radi, ne znam, nešto prvo treba ovde da se skenira, ne znam, ja burazeru mi pomogu, tako da uspevam dobro, jer dizel sipam, to je to, ajme. Bitno da ja sipam, sad da ću platit, ne vezi. 75 litara, 150 evra. Ajde da ga zaokružemo i ovaj put, nema što 149 evra. To je to, treći put sipamo pun rezervoar. Idemo ljudi za Minhen! Ljudi, je li moguće da se ponovo vraćam po ovim šumama? Znači, ko prati redovne streamove, kad gledam horore u streamu Wrong Turn, pogrešno skretanje, sad jako zeznuto, ali nadam se da ćemo uskoro izaći iz ove mini šumice. Jebim ti, još je malo, vidite ovo, mali, mali put još, uvek moram da zakočim kad mi neko dođe u susret. Znači ljudi, još 2 sata i Minhenu smo, samo da preživimo ovo. Ljudi, pa li je moguće ovo da mi se desi ka putu? E, viš, ovo je proleteo 300 ispred policija, evo piše, polis da stanem. Je li moguće, ovi svi proleću, ne znam ljudi koliko sam vozio, vozio sam 140 tipa, ne znam koliko je ovde dozvoljeno. Pembara, presretač, jebote, koje sam sreće, ne mogu da verujem. Aj, jao, ljudi moji. Ništa, ajde stajem pa vam javljam, ne smijem sada snijam. Evo vidite, piše policija. Još pola sata ljudi i stižemo. Osma država, Nemačka, Minhen. Pa vam onda pričam story time za policiju, iskreno. Baš su ga slomili. I rajo moja, osma država u kojoj smo je Nemačka, Minhen, znači ljudi, uspio sam da nađem parking tu blizu centra, tako da ništa, prošetat ćemo se malo centrom, neću puno da se zadržavam pošto 15 do 12 je, a i iskreno nam budem ljudi, malo mi se bilo spavalo tokom puta i onda sam odvrnuo migose i pevo sam šatrovački, aj vidit ćemo. Ovo policija, ovo taksi, što su? Taksi station, no. Taksi? No. Ja reku, sad će mi Kenjati, reku, znam da je to obično parking mesto. Ljudi moji, znači, osma država, grad Minhen, idemo malo da se prošetamo centrom, iako sam već bio u Minhenu pre 2-3 meseca, iskren da budem, nije mi bilo nešto, wow, mislim, lepe grad i sve, ali nije mi se svidjelo kod Minhena što su ljudi dosta onako, nemam pojma, odbojni, hladni, na 20 HP ovde ljudi žive. Ali ne kažem da su svi takvi, naravno. Tako da, ljudi moji, ništa, idem, kako se zove, malo da se prošetam centrom, možda nešto da jedem, pošto sam baš slabo danas jeo, videli ste picu, onu čorbu i to je to, tako da, posjetite nas. Šta sad neki auto stava tamo kod mog? Treba mi 10-15 minuta do Marienplatza, tako da, malo se prošetamo, lepo je vreme, nije hladno, iako sam u šorcu i majici, jako sam srećan što uspevamo i nadam se da ćemo uspjeti ovaj izazov od 48 sati 12 država. Ako ne uspevamo, nemojte mi zameriti jer videli ste u dosta država sam se malo više zadržao, a nisam trebao. Ali ono, jebi ga, brate. Baš mi je krivo, na primjer, ljudi za ovaj švedsku, ne švedsku, ja uvijek mašim, zrče, za švajcarsku. Jednostavno ostalo mi se više tamo, znači ono, baš je dobar hype, zjebancija je, ali jebi ga, morali smo, kako se zove, ići. U suštini, ljudi moji, javljam se čim nađem ili neki pub da popijem bezalkoholno pivo ili čemu. Okej, a ne radi ovo. Pošto nedelja je, ljudi, jebi ga, ja sam zadesio vikend, nedelja, slomčina, ali ne veze. Treba te učutkati! Meduza! Meduza! Ali ovo je Mac, znači svuda radi noću. Znači 24 lagano. Ljudi, moram ući u Mac samo da rošam, da šuram, nije mi dobro. Evo, devojke se me... Enjoying the food. Thank you. Thanks. You drinking alcohol? Yeah, I'm drinking. Okay, Corona. Ani Corona. I meet you. Where are you from? Iraq. Iraq? Mm. Big respect. Girls, I go to toilet. Sorry. Sorry. Hvala, cringe-om. Ljudi, hvala se zjebalo. Ovo, upada u Mac, moram da šoram. Dojde vidimo kakav je ovaj Mac. Pogledajte, ovo 12 sati uveče.
nedelja. Ima ljudi, evo, usamljena devojka, ostavio je dečko. Evo, Japanke. Sorry, toilet? Džaba Nemačka, kad vidi smeće po podu. E, moji vi. Ljudi, Marienplatz. Stigli smo. Iskreno, nisam se nadao ovoliko ljudi u nedelju uveče. Stigli smo, chill, evo, Japanci. Ni hao! Ni hao! Ni hao! Ne, niks. Ha, niksa? Ni hao, no? No, Gina. Japan? Texas? Korea? Aha, okej, okay, okej. Okay. I respect, okej. Okay. Yeah, no problem. Ljudi, izgleda oni nakažu ni hao, Koreanci. Evo ga, ljudi, Marienplatz, iskreno, jako je ovdje lepo, nema šta. Brutalno je ovdje preko dana, sećam se kad sam bio. Evo neki kut odavde. Znači, ljudi, osma država, uspešna. Idemo polako za Češku, do Češke mi treba 3 sata. Ako mi se bude spavalo, naravno da ću stati negde na parking. Znate, ono, pored pumpe, pa tamo ono gde se pauzira, gde se odmara, onda ću odspavati u autu, jer nema potrebe više da uzimam smeštaj. Znači, treba nam još 4 države i završamo challenge. Obavezno razvalite taj like. Ne znam koliko će biti lajkova, ali bilo bi lepo da pokidate ono baš. Ništa, ljudi moji, znači još malo se prošetam Minhenom, da ne dužim puno, jer iskreno, sad sam okej, ne spavam se, znači mogu izdržati. A treba mi do Češke, do Praga 3 sata. Evo ga, avion. Big respect za brat. Čiste smeće, pa gledajte ovo. Aj, joj, kakvi seljaci ovo, šta radi? Evo ga, brat. Šta, Maji? Ništa, brat. Ja, ljudi, seo malo ovdje da odmorim kukove. Bole me, jebi ga, vozim iz 20 sati nešto. Odakle stoš? Ja. Iz Novog Sada išao sam i do Švajcarske, tako što da radim. Šta ti radiš, solo sam, a? Došao sam tu, na jedan dan u Minhen imam sastanke, neke sutra. Biznis Forexa? Pa to. E jeba. To je to, prava priča. Ili radi neki has osim Meka i jebac, smorio Mek. Ja, brate, ja ne znam, sad sam... A da, prvi dan si, izvini. Ja prebacio ljudi. Ništa, vidimo se, legenda. Puši pljugu. Ajde, ajde, čao. Ili moguće da sam uzao healthy? To jest onaj, nije valjda ovo vegetarijanski, nije dobro. Otkud znam, vidim ovo zeleno, neka travica. Znači, ljudi moji, evo ga, pilence, valjda će da ima... Ma ja. Sad ćemo, nije moja, dobro. Malo mi baca na ribu. Dobro. Vruća. Dobro, ljudi. Moram malo zdravije da sjede, ne mogu cheeseburgere, moram piletina malo. Ima ove susame, to je najbitnije. Ovo smo držali, ljudi. Jaba. Šta se smeješ, bre, jebem ti, ja leba. Ajde ćemo. Dobro, iskreno je dobro. Ali ovaj sir plastičan, gledamo. Samo kinja. Srpem da klasično, samo kinja jede. Pojedem ljudi ovo pa se čujemo. I da zabeležimo trenutak parkiranog Q8-ice u Minhenu. Osme državi, a sad ljudi napadamo Češku. Češku napadamo, to jest Brno. Gde nam treba 5 sati i 20 minuta. Znači ljudi, samo da kažem, ako mi se bude spavalo, ja ću vas obavestiti, onda ću vjerojatno spavati u Q8-ici. Q8-ici, tako da... Idemo, mora pokidamo ovaj challenge. Sad da ćemo uspjeti do 9.10 ujutro do Srbije, do 12 država, vidjet ćemo, ali napadamo Češku, Brno. Deveta država, ljudi moji, Brno, Češka. Kao što vidite, 6 sati sad piše, prvo je pisalo nešto 5.20. A sad 6 sati mi treba do 9. države. Čekaj, nijemo DSM furijavati. O, sam ga jaro izglibio. Dobra. Loše mi je, srce moje kuca sporije. Skorije, znam da ćeš mi doći poslednje. I ljudi moji, stao sam na pumpu. 2,5 sata nam treba do Bruna, do Češke. Stao sam da uzem neke energije. Znači, okej, okay, iskren da budem. Da, pospan sam, vidi se po meni, spava mi se sve, ali prvo moramo da sipamo gorivo, još 100 evra nam treba. Ja da se ne stalazim. Ljudi moji, i uzet ću neke energije. 250 km, znači do Češke, to je 9. država.
Ali šta je fore, ja imam još 260 fazom i onda rekao ja neću na granicu, aj sad da sipam u 100 evrića, tako da ništa ljudi, rokamo, jel ovo dizel jeste, svaki put mora, znači da proverimo više puta. Ljudi, idemo kao mi izazovu, 9. država, ljubi vas brat. Odmah da kažem, znači ne vozim pospan full, nego ono mini sam umoran, ali mogu. Evo, iskreno vam kažem, znači baš da sam pospan, stao bi, spao bi, boli mu ovo. Aj molim te da ga zaključim, aj molim te. Aj, please. Aj, jebote! I, ljudi moji, još sat vremena i u Češkoj smo, 9. država, iskreno ide dobro, izdržavam nekako. Samo da ima sad da se ne zveznem još jebut. Evo ga ljudi moji, 9. država Češka, još samo da dođemo do Brna sat vremena. I to je to, jer ono, nije fora sad ovdje da budemo i kao to je to. Znači idemo lepo u grad Brno, da vidimo da li radi nešto u 5 ujutru. To je bit će pola 6 kad mi budemo stigli. Tako da ljudi moji, GG! Brno! Češka, stigli smo, ljudi moji, sad ću se tu negdje parkirati, pa da vidimo da li nešto radi u pola 6 ujutru. 9. država, ljudi moji, Češka, Brno, jedi krompira i pije energije. Evo nas ljudi, 9. država, znači uspijevamo lagano, Brno, inače idemo u centar malo da prošetamo, nikog bukvalno nema, pola 6 ujutru je, ali tu je Simi i tu su srećke. Znači kad govoriš cimi cimi moraš glavu ovako, znači da ti svi čuju. Cimi cimi cimi. Ne znam ja ljudi to više raditi. Ko je gledao klip 24 sata 7 država, sjećate se da sam ovdje bio preko dana i bila je gužva. I one dve devojke kad sam odveo u kafić, sprdnja, a sad bukvalno nema nikoga. Eno, jedna devojka tamo, ali nećemo da je smaramo. Da ne ispadne da sam neki manijak. Evo imate da pijete vode, jedi krompiro i pije energije. Znači ljudi moji, ništa, neko je ostavio pice, da vidimo da li ima pica. Stani, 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 da li je neko ostavio parče za Simija? No? No, nema ni korice. Pu jebote život. Ali ajmo mi ljudi prvo srećke, znači prvo da imamo srećke šta kažu. Znači 30.000 evra je kao dobitak, joj izvinite prljave patike jebi ga. Tako da ajde da vidimo da li možemo nešto osvojiti ovdje na ovim srećkama. Stani, ovo ne može. Evo ovako, imamo naše brojeve 3, 100, su ovo pare? Aha, ovo 3 evra, 100 evra, 1000 evra. Uzeo sam ljudi 2 srećke, ne znam koliko me koštalo, valjda 2 evra, ne, 3 evra, evo vidite, 3 evra, 3 evra, 6 evra mi je izašlo. Inače ove srećke sam uzeo u Austriji kad sam prolazio, tako da ovaj, ako budemo dobili morat ću se vraćati, šta da kažem. Znači ljudi, izgleda ovdje treba da bude naš pobednik, ne, ovdje QR kod, dobro, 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 ovdje je pobednički broj. Znači sedmica i sedam, nemam pojma. Eto, neko napiše u komentarima ako sam nešto svoj. Zapravo treba da imamo 7 ili 17. I to je to, i osvojamo 1000 evra, ništa. 7 ili 17, aj molim te, aj molim te. 7, 17, ništa. Da vidimo vamo. Ju, kako loše grebem, nadam se da bar... Evo ga, je li ovo 17? Ne, 11. A sedmice? Nema. Aj, joj, kakav je ovo party cash kad nema para. Ju, ju, ju. Ok, ljudi, da vidimo dalje. Valjda sam skonto igru, znači ovo su kao naši brojevi 25 i da vidimo 24, super. Znači sve oko 20-ke i sad prvo, znači grebemo sve, ne veze, 29, 9 evra, ništa. Vid, sad mi, jel moguće ovo? Znači sve stative, 26, ma nemoj me zebavati. Aj, baci 25, 24, neke opasne pare, bre. Nisam osvojio nikad na srećkama ljudi nešto baš dobro. 23, čaja, e sad ako ovdje ne bude, e onda stvarno. Good morning, dobro jutro. Brat, ja sve smaram, jebge ljudi, takav sam. Da vidimo, 24, 25, ništa, znači ništa srećki. Ajde ljudi moji, dok vam pričam story time, bolje ovako da prošetam malo tamo čist vazduh, da osjetim. I da dobijem malo energije, znači iskren da budem, spava mi se već malo, ali eto, malo mi je pomogla. Pije energije, pije energije, jedi krompiro!
Znači, ljudi moji, šalim se malo, uglavnom story time za policiju. Znači, vozi svi mi lagano nekih 130, 140, nisam ništa jurca previše, mislim toliko i dozvoljeno, 120 od 130, nebitno. I samo odjednom, nisam ja gledao ko je meni iza, ništa, znači ono, laganica vozim, puštam muziku, slušam, chillam, inače skoro sve vrijeme mi je bilo počela muzika, do kraja pevao sam na glas, znači da ste vi čuli to, nisam to snimio, ali to je, znači ono, bilo bože. Ali ljudi, morao sam, kako se zove, da ne bi zaspao slučajno, ne do bog. I onda ode i ćao, ode na drugi sve da pravim YouTube kanal. I ljudi moji, šta sam teo da kažem, da, iza mene auto, zaobilazi me, bembara, puf, stop police, follow me. Šta sam sad zgrešio? Ja rekao, ma 100% brzina, verovatno sam malo više vozio nego što treba i to je to, bit će kazna 100, 200, 300 evra i jebi ga, šta ja, rekao, šta da radim. Ljudi moji, ništa, znači follow me i idemo mi sad do pumpe neke. Znači odvela me policija, ti presretači, jedno 10 minuta od, razumete, od autoputa na neku pumpu. I dođemo mi, ništa, ovo izlazi njih troje. Taj mali klinac, jedan, ima možda 20 godina što mi ispitivo sve živo, znači njih troje bilo, klinac od 20 godina fazon, bukvalno, znači baby face imao, još ga ja pitao koji si gošta od mi nije odgovorio. Bila je neka devojka i neki tipa čiča od 30 godina. Šta se dešava, on kao, hej bro, kao, ja reko speed, kao, ja reko speed, reko zbog toga, otko znam, znači ljudi, znate kakav je to bio, engleski, ja da sam to snimio, to je bilo perfekcija. Ali jebi ga, nisam smeo, nisam teo da rizikom slučajno da vide. On kao, no, kao bro, kao give me dokument, passport, ovo, ono, ja mu dao sve drive license, ovo, ono, sve zebancije. I on kao, do you have, kao, da li imaš marihuana? Šta me pita policajac da mu dam trave jeboti? Ja rekao, no bro, I'm sportman, I'm gym man, ovo, ono. I on kao, okej, kao, izađi, kao, i oni ljudi, bukvalno su jedno 15-20 minuta pregledali auto, otvarali haubu, bukvalno, ajde, on meni rekao, ej, kao, znate ono kod papučice gasa, tamo klikneš i da se otvori haubo. Ne, nije on mene pitao da ja to uradim, nego je ta devojka uzela taj kuk i ovaj klinac kidara, otvara haubu, otvara za motor tamo, otvara tamo gdje se sipa antifriz, gleda, uzima lampu, ono, ceo auto pregledo, otvara gepeke. I sad taj mali policajac me pita, je li to tvoj auto? Rekao da. Koliko si platio? Ja mu kažem cijenu koliko sam ga platio. A šta ti snimaš? A rekao, jebem ti mamu. Aj, vićemo. I sad ljudi, bukvalno najjača scena, znači idemo do auta da bi vam to pokazao. Pošto ja imam kartu, uzao sam kartu u Amsterdamu kad sam bio na aerodromu, znači nisam bio u Amsterdamu ovako, nego sam bio na aerodromu kad sam išao za Luksemburg, nebitno. I svidjeli mi se karte gdje je onako marihuana, kako se zove, na slici. To je na karti. I on kao, ovako vadi kartu, kao, o, kao, naš, kao. Ja rekao, bro, kao, to sprdnja, rekao, card, play card, rekao. I tako da, eto, sad ću vam to pokazati. Uglavnom, eto, policija me zaustavila da me proveri da li imam neke droge kod sebe, ovo, ono. Na kraju, eto, GG, sve perfekcija. Ja im pokazuju YouTube kanal i tako. Ali puno su mi ispitivali, znači, ono, šta snimaš? Ovaj drugi čiča me pita, kaže, šta snimaš? Koje vrste klipa? Lol. Jer ako si bi pijac. Tako da ljudi, eto, to je to otprilike mini story time. Ljubi vas, brat. Idemo sad, 10. država. Sad ćemo pokazati karte. Idemo 10. država, Slovačka. Treba nam nekih sat i po. Nadam se da ću izdržati onda do Mađarske. Nam isto treba oko 3 sata. I do Srbije sat vremena. Ju, bog te. Inače, ljudi, sad je 5 ujutru, tako da ništa, krećemo ka autu. Znači, ljudi, stvarno, je prelepo Brnu, ono, baš su ove lepe ulice, ovo preko dana kida. Žao mi što sad nema nešto otvoreno, ili da popijemo pivo neko malo, ili da pojedemo nešto, nema ništa, bukvalno, znači još ništa nije otvoreno. Dobro radi ovaj, baterija na daljinsko, gledaj ovo. Klik! Ljudi, spamica, ali idemo. Prelepa ulica u Zlatiboru, u ovoj Bratislavi. Ljudi, čim je ima zelenila, ja sam rekao, znači ovaj prapeč. Stigli smo napokon, bila je neka gužva, da li neki, nemam pojma, udes, otko znam, baš je na autoputu, bukvalno bila gužva, nekih 15 minuta se čekalo više, ali dobro, tu smo ljudi moji. Idemo desno i tu je centar. Nadam se da ćemo naći neku pekaru da doručkujem jer sam mnogo gladan.
rupa. Perfektno parkirano, ljudi. Uvek nađem parking. Ajmo, centar. Bratislave, stigli smo. 10. država, ljudi moji. Ostale su još dve, a za sledeću Mađarska je i obavezno ostanite da pogledate šta ću u Mađarskoj raditi, najbolju stvar do sada, znači sve ove države što sam radio, zabavao se, ništa nije nego bukvalno najbolja stvar u Mađarskoj sledeće države, a sad idemo brzinski, znači brzinski da vidimo da li ima negde da se uzme neka roll viršla ili kifla suva, nebitno. Izvite, pitanje jedno, ili ima negde doručak dobro da sjede, roll viršle, kifle? Ne razumijem. Kifle, doručak. Kifle. A važno, ništa. Sve najbolje. Jebe ga, ljudi moji, mislio sam da je slično, ali to je da će me razumeti. Uu, jebote, pogledajte ono tamo. Ma jaba, kako lepo u Slovačkoj. Jeste da sam i u Slovačkoj bio, ali ovaj, opet lepo, lepo doći iskreno. Sad je 7:02. A ja, brat. Closet. Jel da ima nešto, čoveče? Samo da nije McDonald's. Jel moguće, ljudi, ovo? Bukvalno, u Slovačku izgleda nećemo ni jesti ništa. Aja, ali jel bila radi? Bilo! Ajmo, ljudi, idemo peške do ovog nekog... Kako sani, ekspresi, gluposti. Ha ha! Ljudi, jel moguće ovo? Pa ovo nisam vidio kad sam bio prvi put u Slovačkoj. Vice City, šiša, koktel, bar, jel moguće, brate, koliko jaka priča, majke mi. Idemo! Gamdom, ljudi, znači kao što sam rekao, Gamdom sajt, svi mi kocka se mali spojeno 18+, iskoristite. I to je to, pošaljite na Instagram obavezno. Znači, koja bleja, brate, koliko dobar kafić. Ništa, ajmo, idemo u pekaru, kao fake pekara neka. Nihao, nihao, do you have croissant? I evo ga, ljudi, znači croissant, šunka, sir, iskreno lepo izgleda. Uzeo sam tu i kiselu vodicu. Tako da, ajmo da pohasamo brzo. Ma fino. Malo suvkasto, ali dobro je jako. Dobar ukus šunke, pogodili su, nisu stavili neku jeftinu. Znači, evo. Svi mi šta nam pokazuješ, jedi ćuti. Dobro. Tako da, ljudi moji, dva krosana, sigurno ću se najesti, jer imamo još puta 3,5 sata do Mađarske. E, vala baš. Iskreno, Slovačka mi je isto čil, ono, država. Bratislava, do jaja. Iskreno. Pozitivci su ovde ljudi. Ma jaba. To je uživanje, ljudi, jeste da sam umoran i vjerojatno se to vidi po meni i nemam energije, na 10 HP ja sam sad, ali uživam, majke mi, i prelepo mi je. S Pelegrino. Prava priča, ljudi, stvarno prava priča. Evo, ljudi, gotovo, tako da idemo da platimo. Ovo će mravi da pojedu. Evo ga, soli. Dekujem. Sada plati. Ljudi, opasni krosani, svi posjetite kogodi u Slovačkoj da dođe. Card. Jedi krompira. I pi energije. Ljudi, moram uzeti još jednu energiju, nažalost. Znam da je preloše, ali moram. Guten Tag. Može jedno ultra. Idemo, 11. država, Mađarska. Jaba. Ma jaba, ma jaba. Ljudi moji, još sat vremena, tačno do mesta, u Mađarskoj nešto na M se zove, vidjet ćete tamo šta ću da radim, znači iskreno izdržavam, ja sam umoran, ali
stvarno ni, ni jednom trenutku nisam ono bio fuzon, spam, na, ono tipa da zaspim, ne da bog na sekund, dva ili da zatvorim oči ili tako nešto. Tako da vodim računa, ne brinite, i stao sam namjerno na pumpu, prvenstveno i da sipam gorivo jer trebam još goriva do Srbije, a i da se umijem. Znači moram malo da se umijem, ono da dobijem još taj mali HP, tako da to je to. Još? A ja ovo stavi to malo, znaš. Došli. Treba te učutkati. Ajmo još sad, ajmo. U 11. državu. Sve smo stigli, ali do tog grada. I evo nas ljudi, kroz 10 minuta stižemo. 11. država, 11. grad, Morhaime. Znači idemo tamo i vidjet ćete zbog čega. Evo nas u centru. Pa sad je treba da idem na te saune, bazine i to sad ja to ne znam, ljudi moji. Možda tamo. Moram pitat nekog. Kao što sam rekao, najbitnija i najzanimljivija stvar, tako nešto, ne znam ni sam šta sam rekao, a to je za mene. Zato što, ljudi moji, nikad u životu nisam ovoliko vozio, u roku od dva dana sam skoro 30 sati vozio, možda tako 30 ima. I teo sam sebe da počastim sa bazenom, saunom, malo zebancije i to da uživam. Iako sam jako umoran, jako mi se spava do Srbije. Srbija je posljednja država, a ostanite do kraja videa, zato što ću nešto reći kad dođem u Srbiju, jako bitno. Ljudi, ostavio sam ovdje stvari, a nisam zaključao, tako da bude li mi neko ukro, vidi, znači, mića, pločice. Ljudi moji, idemo malo samo da prečilamo i to je to, nećemo se dugo zadržavati. Okej, okay, mića voda, okej. Aj, ja. Ljudi, koliko vruća voda, ju. Voda ima jedno 40-100%. Koliko je dobro, brate. Znači, ljudi, iskren da budem, ovo mi je drug predložio ovo mesto. Ja nisam ni znao. Ovo, blizu je Srbije, to odmah kod Subotice. A, brate, koliko mi prija ovo, ljudi. Znači, ne mogu da vam opišem kako mi je bilo posljednjih jedno 5-6 sati vožnje. Baš je bilo zezno to. Razmišljao sam da li da stanem, da li da odspavam. I onda sam uzeo energije. I eto ga, ljudi moji, napokon, 11. država, uspješna, blizu smo Srbije, to je 12. obavezno razvalite like, ljubi vas brat, iskreno brutalno je ovdje, baš. Šta mamo doće? U, parno kupatilo, brat. Da vidimo, ovaj možda je dobra. E, ovdje je pakao. Ajmo i mi, ljudi, malo napolje, se brčkamo. Dobra je voda. Uvijek voda toče. Oj, oj. Ništa, ljudi moji, da ne topim puno, ja ću sad ovdje da odspavam. I to je to, neće ni vraća za Srbiju. Koliko je dobro, brate. Ne znam da li bolje napolje ili unutra. Bolje napolje, chill. Pogledajte ovo, koja je milina. Prava priča. Inače, ljudi, zbog ovih karata me je policija smarala, evo da vidite. Posljednja država, najjača Srbija, jaba. I ljudi moji, posljednja država za danas u ovome videu je Srbija, naravno. Znači, idem kući sada da se naspavam. Nadam se iskreno, ljudi, da ste uživali video. Nadam se da postoje ljudi koji gledaju ono cijel video bez promotavanja. Ako postoje, stavite neki komentar, nešto kako vam se svidio video. Da li želite još ovakve klipove s putovanja?
Ljudi, vidite sve po meni, umoran sam, ali ovo mi je bilo prelepo iskustvo i nadam se da me čujete dobro zbog vetra. Samo sekundu, ućemo u auto. Znači, ljudi moji, meni je ovo bilo prelepo iskustvo, iskreno pamtiću zauvek. Jer ono, realno, za kad ću ja nekad da posjetim 12 država za 2 dana, znači to cimanje, pa i dvamo, vamo, tamo. Inače, ljudi, moram i također da vam kažem iskreno koliko je sati, znači 11.50. Nažalost, skoro 3 sata smo produžili, znači za jebi ga, nema veze. Ali znate sve, znači videli ste klip, dosta sam ono bleo i po Cirihu i ovde i onda sam izašao u klub, ona i pa opet u Italiji u klub i jednostavno to mi spričilo da skroz uspem tačno 48 sati, ali nadam se da mi nećete zameriti. Hvala vam ljudi puno što ste ispratili ovaj video. Ja idem pravac kuće da se istuširam, da legnem, da spavam, pa do jedno sigurno 7 uveče i onda će vidim šta ću, možda palim stream. Takođe možda jedna od najbitnijih stvari jeste da vam kažem da se trenutno nalazim u Subotici i posljednja pijaca gdje sam ja prodao svoje majice, gdje ste mogli mene da upoznate, znači dođem, slikamo se, sprdamo se, pričamo ovo ono, je bila Subotica. A sad ćete vi da predlažete u kom sljedećem gradu da prodajemo majice, da ja dođem, da ono, chillam ovo ono. Na SFVS brand Instagramu, znači šaljite u DM koji grad želite da se pojem na koji pijaci i kroz par dana ćete vidjeti story na tom profilu gdje će biti pijaca. Tako da svi na SFVS brand kucajte tamo Kragujevac, Osijek, ne znam, Niš, Novi Sad, BG, gdje god. Naravno samo pijace, da opet prodajem svoje majice na pijaci, znači SFVS da kida i također ako želite naravno da se slikate sa mnom upoznate ovo ono, eto, to pišete svi SFVS brand, znači sad se završio video SFVS brand, klikneš tamo Instagram, napišeš je brate dođi tu i tu i za par dana, zapratite obavezno taj profil, za par dana ćete vidjeti na tom profilu gdje će biti prodaja majica i gdje će se ja pojaviti na pijaci u Srbiji ili vidjet ćemo Hrvatsko, Bosna, tako da, ljubi vas brat, hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da ste uživali, šta se ljudi kaže za kraj, FT.